pogledam iza sebe, sve je crno osim tebe, jedina si svetla tačka ti. Bio sam na krivom putu, sto grehova u minutu, onda kad tu nisi bila ti. I trezan svatih iz prve, da sve su sem tebe bile kurve kojih sam se stideo. Ani ja nisam svetac, već običan slepac, što kraj oba oka nije video da si ti. Samo si ti, sunce ljubavi, i da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Momci, pozdrav! Ja, kako zvuči? Čekaj, ko trezam, brate? E, dobro večer od mene. Sretna nova godina, braćo. Kako je da ste živi zdravi, majstinu. Tako je. Sretna nova godina još jednom svima i svi praznici. Evo. Ajde, slomi. Neka valja se. Pa i vi ste lomili svašta nešto tokom prošle sezone. Ana, zašto nisi na Jelci? Jer ti si ukras. Pa dobro, i obukla se kao ukla. Ali skinula sam ovo sa jelke. Dobro večer, vredni radni, pomalo pošteni narode, srećna nova godina, srećna nova godina, srećna nova godina. Hvala, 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 hvala. Hvala, već smo čestitali jedni drugim, ali dobro. Slušaj, druže, nemoj da me, znači, izbacuješ iz ove moje novogodišnje euforije, ja ću da čestitam do 31. januara ima čestitam. Dobro, može. E, zvanično, tu smo, eto ga, drugi dan ove godine od meseca. Svi su tu nešto... Kako je brzo počela, znaš? Kako brzo je ovo i dobro? Gledaj ovo, moguće, bože, dragi, da li je ovo realno? Dakle, vidjet ćete već, sada smo svi lepi raspoloženi i to... Dobro, malo manje lepi, s ove strane lepi, ovdje je raspoloženi. Ne, ovdje smo više lepi. Uglavnom to tamo, kad uletimo ono od 22. pa nadalje, druže, bit će pakao. Jeste dobro, kako ste mi? Odlično, euforija je još uvek tu, takvi ćemo biti u narednom periodu. A šta sam ovo rekao? 3 sata sjajnog programa. Euforija je još uvek tu, takvi ćemo biti u narednom periodu. Pa ja sam u ritmu i 3 sata sjajnog programa. 3 sata sjajnog programa, sjajnog kao pantalone Ane Radule Radulović. Kako sijaš? Moraš i u ovoj godini? Moram i u ovoj godini, to sve moramo. E, lepo ovo sve izgleda, predivan je studio. Momci, Nemanja i Alen. Večeras tu sa nama malo da sviruckamo, da se zezamo i tako dalje. Ko još nije odlučio da prestane? A znamo da ima tako. A nema, mislim, sad se i ne prestaje jer ide sad, tek ide ono naš Božić, pa onda ide Srpska Nova. Diskretno ćemo ih pogledati. Pa te koji nisu odlučili da prestanu. Ljudi, večeras dosta zanimljiva emisija. Osvrćemo se na neke top stvari, na neke... Najznačajnije momente na ono što je počelo 6. septembra. 7. zapravo. 7. septembra. I od tog trenutka svi smo prosto onako nekako uvučeni u ekrane i u cele te njihove priče i dešavanja i situacije da ne možemo da se odmaknemo od ovih televizora i ostalih stvari. I ljudi znaju koliko im se žalimo onako kao pregled dana, kao šta ćemo sve staviti u pregled dana, treba to biti na određeno vrijeme. A sada... Imamo pregled godine. Tako je. I to smo uspjeli kao. Pregled godine, braći i bratanice, bit će dosta jako. Kad se samo budemo setili, kad budemo skontali šta se sve izdešavalo tipa, pre neki dan smo ono ti i ja pričali prošle godine. Znaš ono prošle godine? Prije 20 dana. A sad ćemo da pomislimo da od prošle sezone. Da. Evo ti, Niljana je samo ove sezone dva puta diskvalifikovana. Da. Jeste. Kapiraš? Da. Razumeš o čemu se radi? I to je, znači, za ova 4 mjeseca. Ostalo je još 6 u narednom periodu da vidimo... Da, te ćeš sad da vidiš neke zadrugare koji su zapravo tamo bili od početka, ali kao ti si ih primijetila tek, recimo, sad. Ili nisi ni sad. I onda ima kao... Ne, svakako je dobro da gledate večerašnju emisiju. Imate mnogo razloga za to. Ali kad krenem da se cim Ana iskuka, imate mnogo... Pa to je tako to... Ja sam očekivao da će... Ne, zato što tako deluje...
uživim se u to što pričam. Aha. E, ali istina, jesu. Istina, istina. Istina. On ti kao na streljanju. Ko je istina? Oni misle u trenutku da ću da pogodim sve. Očekivao sam da će ova rečenica trajati duže, no dobro, nema veze. Aha. Braću, kako ste se proveli za Novu godinu? Šta je bilo? Gde ste bili? Gde ste radili? Gde ste pevali? Gde? Gde? Ja sam svirao u Bosni, oni svirao u Crnoj Gori. Crnoj Gori, bilo ludilo, haos. Pozdravljamo. Eto, a bukvalno si pitao gde, kao da si znao. Gde? Da, vidim mu po faci da je ono, da mu fali jedno 4 dana da spava. Toliko je bilo jako, dobro. To. Hoćemo malo da pevamo, da si tu. Može, to, okay. Da ne, može. Da, nema je, znam, razumet ćemo sve. Ako ne možete baš, i ako je frka, ako ste istrošili glasove, to je potpuno opravdano, ćemo, potpuno u redu. Tebe moramo da ispoštujemo. Ba, ljubi te, brat, ajde jednu pjesmu. Zanu. Nije rekao tebe, nego TV, ali... Da, Zanu Radulović. Koga ona loša zna? Neko si te rosnu travu, ne lomite mladu granu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. I ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što osta od života, ja bi dao za Ljiljanu. Što sta od života, ja bi dao za Ljiljanu. Brate, znači, tačno kao da, zna, kao da si znao da mi ovo treba sad. Znači, ono, kapiraš, 3 dana već ide, i sad je ovo mi je, tako mi je lagano, tako mi je dobro, tako će nam biti dobro večeras. I dalje praznično, kao znaš. Jest. Skroz smo u tom elanu. Totalno lagano praznično raspoloženje. Dakle, jel imate neki moment možda s početka kojeg se sećate, koji vam je ono kao zanimljiv ili ste ga se setili sada ili vam je pao na pamet? Kao ovaj... Dejan i Dalila su sa razvojem, mislim. Ne, evo, kad si kod njih, meni je ona pala na pamet, setio sam se da je ušla veoma zanimljivo od Evena. Pa je imala ono, znaš, i onda je to bilo revolucija u nošenju maski. Nije jedina ušla zanimljivo od Evena. I to, da. Boga mi je, sećaš se da smo imali one stylinge. Da, Deniz imala ono kao, no... No, Marijana bez gaća. Da. Dobro, to nije ništa kao... Da smo odgonet... Mislim, šta to govoriš, kao da je to nešto nenormalno. Da, kao to nije ništa drugačije. Pričamo nečemu što nas je ono kao šokiralo. Kao drugačije, da. Mislim, ko nije video Marijanu bez gaća, mislim... Pa, dobro, nećemo sad o tome. Zini, brat. E, kao... Meni je za Drugovizija. Aha. Kao, šalim se. Dobro, mi smo iskreno voljeli za Drugoviziju. Što? Polako. Što? A ti si ona kao ona voditeljka za Drugoviziju. Koja je predstavljala našu emisiju, televiziju i da. Red. Inače, novinarka Ana Radulović, novinarka Red portala. Jeste, novinari... I voditeljka Red televizije. Se prevrću u ovim... Od prilike. Kao što sam učio. A ono što gledalci sigurno pamte, to su citati. Nemoj, Ana, možda. Ne moraš, večeras. Ove godine ne. Ajde, da to ostavimo iza nas. Ajde, da me ne ljutiš. Molim te, znači, prestani, ženo, to je to. Dobro, hoćemo lagano da krenemo, pošto imamo dosta materijala, da pustimo 4 meseca su iza nas. I mi smo ih podelili, recimo ovako, 1 mesec u 2 celine, tako? Od prilike, da. 4 meseca su da, tako da. Trebalo. Da. I to je sve zajedno, kad se sabere, Sve zajedno koje se sabere, to traje otprilike po 15 minuta, 8 puta 15, dođe 120, sam 120 podijeljeno sa 2. Ništa nije. Traje, ok, 120 podijeljeno sa 2, to vam dođe 60, traje 1, kako se zove, sad traje 60 minuta, tako da to su tačno... Dečko je Steve, normalno. 2 sata materijala, šalim. Molim Ajde te. Da vidimo prvi. Ajde da vidimo. Ajde. Prvi da vidimo kako je to izgledalo početkom septembra i ona prva polovina kada je sve bilo divno, sjajno, bajno, kad su se svi družili, mada bilo i tad svađa, ali nekako je bilo rasterećenije. Tu su još bili koliko toliko kao ajde se malo jo kamera ovo ono, sad ih više to ne zanima. Šta je pu? Pušćaj! Septembar. Ja sam te isterala, malo ne zato što si ti rekao. Ajde da Lažeš! Pa ja lažem! Nema se čekam te kasnije, pa
su me zaključali. Lažeš. Ovaj put lažeš. Matere mi lažeš. Brata mi mog lažeš. Lažeš brata mi mog. Molio sam me da te gledam. Jesi ti meni rekla, čekaj te dođi kasnije. Da ti prestani da me pipaš, onda si rekao, Izvodiću, pa ću da sam da me gledaš. Ja sam rekao, ne, čekaj. Ovako, kada me pitate da li sam u vezi sa Majom, ja kažem ne, nisam. Zato što zaista nisam. E možete samo tiše, molim vas. Ako neko od vas smatra da je meni Maja bila samo seksualna kombinacija ili djevojka na jednu noć, to nije točno i to nije tako. Niti sam spreman za vezu, niti mogu reći oformiti vezu ako ulazim u reality. Ona ulazi dva mjeseca naknadno. Ja ne znam da li... Ja sam inače čovjek koji je dosta griješan. Ja možda mogu ovdje pogriješiti i završiti s nekom djevojkom. Možda ne. Ona vani možda s nekim momkom ili ne. Da Maja meni znači, da Maja ima neko posebno mjesto u mojoj glavi, u mom srcu, to je tako. Aha. I Maja nije meni bila samo neko... Samo seks. Samo seks i samo neka kombinacija. Ovo ono, Roki, to je već neka druga stvar. Da je mene zanimalo to. Ovaj dečko ne bi bio u Beogradu 5 dana. Tri dana ne bi bio. To je tvoje mišljenje. A ja ti kažem. Ali, sad, evo, informacije da te zanimalo. Da te a nije zanimalo. Me zanimalo. Ne bi bio 2 dana, nego nisam hteo. Nisam hteo života mi. Zapravo u vezi, a da njena rođena sestra ne zna za to. A njena rođena sestra je za njih. Ne, ona je udata za njega. Njena rođena sestra je... Udata za ovdje. Stari, ona je svastika njemu, svastika i on su zapravo zajedno. I ona je ušla da brani ovdje njega. I da je to nova priča kije i slobe kocka. Razumeš? Više s devojaka ovdje ima koje isto tako znam površno jedan dan. Pa ih zagrlim na hodniku. Ovo je sestra od tvoje tetke na koju se već... I sad ne smijem da se javim da zagrlim. Ono ti si oženje, šta ti ima da grliš koga? Ali šta smo radili, konkretno mi reci na hodniku. To što si vidjela. Mazli ste se kad ste sedjeli na klupi. Kad smo se presvukli. Mazli ste se mazli. Mazli. To radi sestra. Ja treba radi mužu moje sestre. Što će ona tebe da grlja? Kad smo se vidjeli, ja sam mu to dala. Ja nisam zagrlio ni jednu drugu djevojku. Tebe jedino kao drugaricu sam zagrlio. Da. Ostale ni jednu nisam zagrlio. Alo, može malo pažnje. Evo jedno pitanje. Ima li u kući muškarca kojem se sviđa Denisa? Ali nemoj da me lažete i da se javljate lažno. Evo, pošto je ona fatalna, pošto je ona zavodnik veliki, dobra riba ulaže u sebe. Stani, ima li muškarca kojem se sviđa? Pa Kobo sad kazao na kameri, a kada smo bili u karantinu, svi su htjeli da me karaju. Miki! Irma, dobroveče. Dobroveče, Milana, dobroveče našim gledalcima. Šta kažeš na prijateljstvo Aleksandre Subotić, Danile i Dejana? Pa tu ja mislim da je iskreno prijateljstvo. A ceo svet ima nešto da kaže, ali ja sam siguro da imaš i ti. Naravno. O, ne. Ja prije svega želim da... Kažem da mi se gadi ovo sve celokupna situacija dok svaki dan posmatram kako se oni voli, grle i ljube. Ona se ponaša kao da je još uvijek u Dragojevićima i da je još sa Davidom, pa kao oni se njeguju taj sav odnos. Svi mi generalno znamo ko je Aleksandra Subotić, šta je uradila Dalili, a u stvari ona je nju na kraju krajeva vratila, ali Dalila je tu kao oprostila to. Ipak si ti dalje bila ubica. Jel tako njenog djeteta? Istina. Ona, ipak istina, si ti Dalila koja si izdala, evo i mene, koja te branila od te Subotičke. Za sve te laži koje je iznijela za tebe, ja sam bila tu. Ti si opet se pomirila sa njom. Tako da, baš sam danas Franu komentarisala cijelu tu situaciju da mi je došlo da plače, Milane. Oči su mi se suzama napunila jer znam šta sad se dešavalo meni u šestici sa njih dvije i šta sam ja propatila. I nakon svega toga, koliko sam čutala, ja Dalilu mnogo dobro poznajem i poznajem mnoge stvari koje ja nisam nikad ni rekla, iskoristila protiv nje. Tišla. I ona je na to sve šutnula hladno, ne grede.
Znači, šutnula hladno i pomirila se sa ovom Subotičkom. I nije mi jasna činjenica ta kada je rekla kao trebalo je vremena. Za šta je dalje trebalo nisam u suštini? Nisam ja tebe šutila. Jesi, izvini, ne. Jesi. Rekla si kad pri samom ulazku. Misliš ulazku. Da to sad laži? Da. Prije svega da kažem da stvarno Irma jeste dobar prijatelj, nema tu što da se krije, jeste srčana. Ja to volim kod ljudi kad štite svoje prijatelja, nekad drukaju kao pojedinci ovdje. I tako da to je to što se tiče Irme. Ona je naljutila se na mene zbog pomirenja sa Subotičkom, zato što sam se ja bila naljutila na nju. Kad je ona lajkala sliku Aleksandrija. Slučajno je lajkala. Ali si, pazi, ali ti si tu noć istu rekla pri ulazku ovdje da sam se ja družila sa Subotičkom, molim te. E da, ja sam to mislila. Nemoj da, Lila, molim te. Ja Irma stani da završim. Ja ovu košarkom ne bi sjela s ovom ološem. Nemaš para da sebe sam ljudi. Ima još jedna. Dame i gospodo, dobar dan, pomaže Bog. Dame i gospodo zadrugari, dragi zadrugari, večera će u vašem gradu biti održan izbor za šta? Miss! Bravo! Proteini, vitamini, samo da je guza top. Nikad neće ništa slatko, ne treba joj Photoshop. Kad obuče suknju mini, ona radi me na hot. Ona priča, a ja čutim kao da sam idiot. Ovo je stavljeno. Lepo sam pričao četiri puta s tobom. Pričao sam četiri puta s tobom, ti četiri puta nemaš poštovanja i na kraju mi se smeješ. Mene boli šta ti uradila. Što ti nemaš poštovanja, što ne stajem sa mnom, što provodiš vreme tako, iako sam vidio što se dešava. Nego poenta je što mene boli što ti, što sam bio fair prema tebi. I pričao ti sve normalno i pričao lep, na lep način, ti se bre ni smijevaš. I smijevaš. Znači nemoj da mi smijevaš. 99% glasova gledalaca. U prvom izbacivanju iz zadruge ima Marko Osvakčić. Marko, ja ti čestitam, veliki aplauz za tebe. Nažalost, Sandra u samo jednim osmom glasova napušta zadrugu. Ljubim vas sve, Miću najviše. Đore Kralj je vođa za narednu nedelju. Ja nemam više sada što s ovom da pričam, ali stvarno ti kažem. Šalio se, Marijana. Maš, šali se, nek se šali s nekim drugim, sa mnom neće. Ja imam šest mjesta vaka prema njoj. Znaš šta je pitao? Kaka, mi smo se loše. Pa vamo njoj pričaš jednu priču. Koju? Pa ljubavno. Da li bi probao šesti put da poljubiš devojku? Pet puta sam pokušao da je poljubim. Pokušaš šest. Šta ti? I onda odeš kod druge i drugo isto pričaš. Ali nju sam pokušao da poljubim, nije da htjela da se poljubim. Pa polako, ne može od dva, Brijana takva devojka. Ali si ja se poljubio sa Sanjom na blicu? Videla su te dve, tri osobe. Ko ti to rekao, majke ti? Pitam te nešto. Nije istina. Istina je, Janjuše. Nije istina. Istina je. Brate, sprdali se... Vidjela su te dve, tri osobe. Ma navako se samo bre... Ne, nisi, poljubio si usta na blic. Ne lupetaj, molim. Ne lupetam. Ne diži temu bez veze. Ne dižem temu bez veze, rekli su mi, sad su mi prišli. Ko ti rekao? Znači ih posle ti potvrde. Evo, potvrdi ih. Ovako smo kao nešto se sprdamo se. Slušali ste se, bre. Pa ljubili se Bora i Brandon. Pa boli me dupe, Bora i Brandon. Sprdali se. Vi ste, ti si muškarac, ona je žena. Tri muškarca. Ovo su dva muškarca, ne kapira. Alo, mi nismo, ja nisam... Ne možeš da upoređuješ te dve situacije. Kako ne možeš? Ne možeš da upoređuješ. Sprnja, zebancija, jebot. Nisam se jezikom ljubio, nego ovako kao... Poljubio si je na blic. Pa, a šta je blic? Je to strašno blic? Izvini, uz koju pesmu si? Vrati se sad kad si otišla. Zašto si takva prema Dalili? Evo ovako, ja sam još jednom da kažem, mada je nešto mi se ne priča vezano za nju, neke više stvari. Kako ti se ne priča, rekla si da je Dalila... Mićo, ljudi! Manipulatorica, jel? Rekla si da je Ober kurvetina. Jeste, i stojim iza toga. Da je bila udata u Beč. Ne, bila je bila udata u Husino. Sa ne znam koliko godina, to neću da ponovim jer ne znam. Na Husino, udata je bila na Husino. Da je abortirala dete. Tako je, bila na Husino, udata za Esu, s kojima je od 16. svoje godine, s kojima je isto abortirala sa njim. Koja je isto abortirala sa njim. Ja kažem šta je sve radila i šta je sve se dešavalo. Međutim, ona to krije kao zmija noge. Imala je čak i stetovirano ime na ruci koje je možda sada prekonila nečim drugim.
Gospođice, samo ti meni maši glavom. Gospođica je jedna klasična manipulatorica i koja se koristi sa svim drugim stvarima. Ne, ti se trebaš da liječiš. Ti si opsjednuta. Ja, Bože, sad ću... Sve to tako imaš, sad ti imaš protiv nje. Imam, tako što je imala jako ružne postupke prema meni. Kao čovjeku, kao osobi... Milane, ova djevojka nije normalna, ona treba da ide da se liječi. Kao osobi koja je stvarno bila joj lojalna i odana, koju je izdala, prodala na svaki mogući način. To će ovdje ljudi da vide. Ja čak nikom nisam... Milane, ona je predstavila naše druženje da se mi znamo godinama da smo se družili, ne znam nije šta je djevojka, ne poznajemo do osnovne škole. Ćete sami družite se s njom. Mene to ne zanima. Izvoli, reci. Ma marš tamo. Ma marš košarko, jedna bezobrazna. Ti si jedno smeće obično i to je to. Neviđeni, koji samo jednom se rađa, razumiješ? Koliko si opsjednuta mojim likom i dijelom. Izvini, ja danas preka bane, mene ova žena više ne zanima. Ma vidim, evo pričaš na osnovu mene. Izvini, ja sam dobila pitanje. Na konto mene si dobila pitanje. Ma ti se nadaj da je to tako, mačko. Irma je došla ovdje kao vatreni moj fanatik. Ne fan, nego fanatik. Djevojka se vodi svim pričama iz bivšeg realitija. Sve ono što je čitala po novinama, što se pisalo vezano za mene, ona to sada iznosi. Ja se stvarno neću s tim da bakćem. Laž, bile smo zajedno u tom realitiju koji je pred mene radila. Obraćam se mojoj sestri, spremi tužbu i za Irmu, također ovaj video. A ja ću tebe isto da tužim. Ja vas od sad samo tužim za sve klevete. Ma joj, znaš koliko se ja bojim, kurvetina, prostitutka, bila s ovim, bila s onim. Ali da mi kačite priče vezano za djecu, za udaje i tako dalje. A ti si to svi uradila, pa to najpeleš. Ja sam sa svojim suprugom po prvi put otišla i izvadila naš vjenčani list. Kada vadite vjenčani list, vi morate imati tamo da li ste nekada bili udati ili ne. Ja sam imala momka. Alo, ti si živjela s njim, godinama si hodala s njim. Kako ti, molim te, ej, nemoj, ej, sam mi pričao, Bože me oprosti, ja pitala kako je Dalila, ja joj znam, ljudi. Znate kad se svi međusobno znamo. Tako je, to sam pričala Stefanu Kariću u izolaciji. Znači, to ništa nije skriveno, ja sam tu cijelu svoju priču ispričala. Kad je moj momak doživio nesreću, koji je doživio sa te dvije djevojke, ja sam tada se odstranila. E, to je istina, to sam i ja nekom ispričala. Sam uz njega dok se nije oporavio. Irma, ja sam ispričala tu priču. Ti ne kapiraš da ja pričam što je istina. Pitanje za cara. Ja čitam kako piše da ti nisi bio otac tog djeteta navodno kojeg je Maja nosila. Ovo je ozbiljno pitanje. Ne, to... To nije moguće, zato što nije bila takva situacija. Kada sam izašao, zvale su me tri drugarice, odmah posle drugi dan još nisam se ni raspakovao, zvale su me. Ja naravno nisam hteo da se, prvo sam se javio, šta je bilo, ja nisam niti verovao to, niti mi je bilo u malo mozgu to. Ja sam, evo ja i dan danas ne verujem. Ne veruješ da je bila trudna? Da, ja ne verujem. Evo, ja takav osjećaj imam. A kako ja ne verujem, majka, ne verujem, nijem dečko drugo. Samo sekund da završim priču. Evo, upravo znači. Ima neki pamet. Evo, upravo znači moja... Ja ne kažem da nije, stani. Ja ne kažem da nije, ali kako je to delovalo na početku. Onda sam seo sa jednom, nisam hteo da se viđam uopšte. Završio sam tu priču, jer je... Situacija je bila katastrofalna ovdje, kako se desilo. Taj odnos je trebao da se završi kako god. Prvo nisam rekla da ne znam šta. Rekla sam da živim 20 km od nje i da znam osobe sa kojima se ona druži, s kojima je izlazila, pošto si ti veliki mensur koji ovdje nju brani, kao ona nije izlazila, ona nije radila, ona nije bila na vikendici, ona nije bila, jeste kako bila, na svakoj mogućoj vikendici u Paraćinu. Ja sam Martina Petrović, imam 18 godina, dolazim iz Kruševca i to je to u svakom slučaju. Idemo u Kruševca. Idemo u Kruševca, da. Kako se baviš? TikTokerka sam. Tri osto glasova ima Zoki Šumadinac. Zoki, nažalost, to nije dovoljno da ostaneš u zadruzi večeras, ti napuštaš zadrugu. 96% glasova ima Marko Janjušević i Anjušov, ostaje u zadruzi i svega 1% glasova ima Vladana. Nažalost, i sa Vladanom i sa Zokijem se pozdravljamo upravo sada.
Au, ljudi moji, ljudi moji, ljudi moji, da li je to moguće? Eto, tako je to izgledalo sve u prvoj polovini septembra. I da, to je Zadruga 5 je u pitanju. Skroz drugačije atmosfera, ambijent i ponašanje ljudi, čak skoro i da nisu isti ljudi kako se sada ponašaju, možemo reći. Da. Okay, neki ono... se ponašaju isto, neprimećeni su. E, ovaj... Tako da neki ima se nisu promenili. Slušaj, što ću vam reći. Sada baš kucam. Pokušavam da nađem, ali nema šanse. To je zapravo... prisjetio sam se, video sam u jednom trenutku ovu Milicu, znaš. I opet sam se setio one fantastične izjave koja treba negde to da se urami, da se nešto uradi. Kako je ona ušla da predstavi devojke koje imaju 17 godina, a nisu kao Mina Vrbaški da. Sve. Ali to će bukvalno biti ono kao što smo imali kad nam je Ša došao, kad smo pustili njegov profil, gde je rekao kao, pa da prevarim ženu pred kamerama, pa nisam lud. Da li veruješ ti da je Ša iz tog profila, dobro, ajde, to je prošle godine bilo, iz tog profila, bukvalno sve što je rekao da neće uradio? Većina njih. Njega smo primijetili da je bilo ono naš očito. Malo je bio oženjen, pa malo prevario ženu. Onda to smo svi mogli da primijetimo. Da. A na neke stvari smo mi zaboravili šta su oni pričali u profilima ili šta su radili na samom početku, što imamo priliku sada da se posjetimo. Da. Ja bi, dok ti googlaš, ja bih da izdvojim par trenutaka čisto da pozdravim naše prijatelje koji su tu od početka sa nama, a koje spominjemo na svakom početku emisije Red Portal i Red Radio. Red Portal, sve što vas zanima i sve što vas ne zanima. Jako je novogodišnja atmosfera. I ono što niste znali da vas zanima. Da. Zaslužili su da ih spomenemo, naravno, i večeras. Pored Red Portala, tu i Red Radio. Njih možete i slušati na Red Portalu, a i slušati na 93,7 MHz. I Apollon, ono što smo spomenuli, mali milion puta. Ako neko do sad nije instalirao, stvarno neka vas je sramota. Zato što to je ono što je bukvalno je za vas. Svi filmovi, sve serije, sve na jednom mjestu, sve na Apollonu u Full HD rezoluciji i prevedeno na srpski jezik. E, mogu ja da kažem nešto što mi je jako bitno? A to je da nas zapratite na Instagramu, red donje crta pitam za druga. Nastavite tamo da nas pratite, svašta nešto još ćemo izbacivati. Naravno, zapratite i redtv.rs. I sad ono što ti je najbitnije, zapratite kao i Ana Radulović. Zapratite mene na Instagramu, pa da ćemo upravo otpratiti. Od prilike. Kao neće već. Dakle, htio si nešto da kažeš? Jesam, i ova godina će biti top. Dobro smo počeli. Gledam ovdje, evo ti već prvog dana, znači neviđeni lom u letelu obezbeđenje. Janjuš tvrdi da je spaso cara od batina, Maja abortirala Janjuševo dete. Deniz izjavila, trans žene su žene. Afera Etno selo, to smo zaboravili, i onaj račun kilometarski. Da, što smo imali u našoj emisiji. Tako je. Znači, fantastična jedna priča i to ćete imati prilike da vidite. To su sve tema kojima bi mogo pričati koliko ćeš i kojima se čak i dan danas priča. Jer i dan danas se spominje to Janjuš Maja. Tako je. Da li je bila trudna, nije li. Na kraju smo saznali kao da Ester je tako dao papire kao da je išla na... Predao je sve dokaze. Da, sve dokaze koji su bili potrebni. Dokaz, ja sam ti živi, do... Neću da vampe, nije redno prema ceci. Nećeš, ali ima koć. Da. Momci, jel možete ili da puštamo ovo pa ćete vi ono da postane, a? Ajmo prvo da čujemo njih. Sigurno. Može? Može. 3, 4. Puklo nebo ispod grada, ja baš tada, mili Bože, prvu ljubav sretu tu na ulici, mokru do kože. Otkad video je nisam, ko da prošla su dva veka, nije više curica i sad je žena. Prva ljubav, moj prvi pređen most. I moja prva ljubav, moja nevinost. I moja prva ljubav, sada svetom hara. I postala je kraljica trotoara. I postala je kraljica trotoara.
bravo, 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 bravo. Fantastično za sve kraljice trotoara koje se nalaze trenutno i onemogućene su da šetaju trotoarima jer su negde. Pustit ćemo i drugi deo septembarske čarolije da vidimo. Idile. Idile, idile, bravo. Idila, Dalila, da, da. Smo rekli pomisli. Idemo. Pitanje za tebe, da te ja pitam iskreno. Ajde, možda. Da si im odnose seksualne s Marijanom? To nije pitanje za, ovaj, za moj odgovor. Prijatno, hvala lijepo. Sve mi je jasno kao dan. Marijana je moja drugarica. Sve mi je jasno kao dan. Prijatno za želje. Nije, ne, nije. Vidi, ne bih da... Mesure, laka noć, mesure. Laku noć, mesure. Ostavljaš prostor, stvarno si bezobrazan. To je moj drug Stefan. Stefan, volim... Nema, nema nikakve veze. Ne, ja i Marijana smo bili izučili. Nisam bio pitanje, ubite pa. Pa ne, nego smeš se i onda ostaviš prostor. Ne mora, šalimo se. Evo, nećemo prostor. Da, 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 da. Čekaj, Mesto, ti si imao i nema... Šta imao da kažeš, što je rekao, da vam imate mozak? A nemojte, to nije pitanje za mene. Ne mogu da ti ja da okažem, sam prošao. Nemojmo! Evo ti neka vrsta veza. Ovo cvaka je cijela. To što si ti radi, ja radi ti neće. Sigurno. Vaš problem je bilo to što je Mensur iznio da je s tobom imao seksualni odnos prije veze sa Janjušem. Je li tako? Je li to pa, problem? Suština problema? Koliko sam ja shvatila njega, da. Ali što se tiče toga, ja juče nisam mogla da se odbranim, samo sam čekala Mensura da vidim šta će da kaže. U slučaju da je rekao da, ja bih rekla da, ali on je rekao ne i onda sam ja negirala. To se slažem iskreno sa njim. Zato sam sedela onako kako da izviniš kao da, posrana. Nisam to najbolje razumjela. Pa da u slučaju rekao da je potvrdio, ja bih isto rekla istinu. Zašto bi ti to rekla ako nije istina? Pa istina je. Istina. Ti ovdje ne vrtiš priču. Ti si ovdje osjećaš iskrene emocije prema Sandri. I to uopšte nije priča. Ali ja te pitam, da li si se zavozao sa tim emocijama pa će ti na neki način ona ispasti samo kolateralna šteta u odnosu tvom i Majinom? Evo, bit ću ti ovako iskren. Od svih djevojaka tu u kući s kojima sam onako bio u nekoj komunikaciji nešto i čak sam vidio par puta da sam imao priliku da uđem u neko druženje ili nešto, onako, odmicao sam se, radio sam neku distancu od svega šta je bilo. Što se tiče Sandre, stvarno mi prija u tom druženju, prija mi njena energija, ovako mi je ko osoba. Onako nekako, koliko sam ja upoznao i koliko ja znam o njoj, po nekim mojim, kako se to kaže, da. I onako, po nekoj šabloni gdje ja zamišljam da djevojka kakva treba biti, šta nisam imao prilike ovdje u kući da budem s takvim djevojkama. Što se tiče Maje, ja sam stvarno Maju zavolio i ovdje sam to priznao. Znaju i neki ljudi vani, znaju ljudi koji se druže privatno sa mnom da ona meni nije bila zajednica, nego da sam se baš sa Majom zavozao u taj neki odnos. Ja sam takav, meni, ja volim i tu pažnju i zagrlja, ja se osjećam ono, fale mi mnoge stvari i obitelji, sve i volim da imam nekog u sebe. Dosta puta sam ovdje i drugim djevojkama nekim pričao iza grla. Dobro, ali kad ti uđe Maja,
Evo ti kažeš sad, odgovaraju ti njeni dodiri, odgovara ti njeno društvo, odgovara ti ona po tvojim je kriterijumima kao osoba. Znači, to je osoba s kojom bi ti bio u vezi. Šta ćeš s njom uraditi kad ti uđe Maja? Kako će se ona osjećati s obzirom da si iznio sada sve ovo? Da li misliš, poznaješ Maju kakva je, da li misliš da te je ostavila zbog tvog odnosa s Sandrom? Ja znam da, kakva je ona i šta je onako ponašanje u nekim, ajmo reći, njenim gabaritima. Šta ona smatra da je korektno, šta je dobro. Ja znam da ona gleda na ovo katastrofalno. Ja i će... ti dalje to radiš, razumeš šta te... Da. I dalje to radim, mada nisam ništa konkretno napravio. Pa možda ali... je sad gotovo već. Opet ovaj, mislim, konkretno, nisam se konkretno poljubio ili imao neke intimnije odnose, ali opet i ovo što se dešava je dovoljno da neko nekoga ostavi i preintimno. Možda... Dobar dan, Aleks. Dobar dan, Ivana. Da li misliš da tvoj trenutni odnos, grljenje, češkanje i maženje sa matorom ne vodi u pravcu veze? Zašto takav odnos nemaš sa nekim muškarcem? Evo ovako, pa sinoć smo Jovana i ja pričale na tu temu. Ne vodi, definitivno ne vodi. Ne vodi kao ka ljubavnom odnosu? Ne. Jesi ti gledala kako su započinjeli matorini ljubavni odnos? Pa baš nešto i nisam. Sa ženama? Ne, nisam. Nisi? Ne. Moram da te pitam nešto. Ako ona izrazila emocije prema tebi i ti si i dalje sa njom non stop, ne misliš da joj daješ lažnu nadu ili ipak možda ne, sebi nećeš ne, da priznaš? Ne, daj mi nikom lažnu nadu. Kako se to desi? Ne bih da pričam detalje, stvarno, pošto mogu ljudi da povežu ko je to bio ovako u Crnoj Gori. Jesi bila u bilo kakvoj vezi odnosu sa njim prethodno? Ne. Ne. Da li si na prevaru otišla da se vidiš sa njim? Nismo mi uopšte išli da se vidimo zajedno. Mi smo išli... To je bilo velik broj ljudi. Koncert neki? Jeste. I? I u nekom ćošku me bukvalno odveo i tu se to desilo. Znači, nebitno, tu neđe napolje u nekoj livadi, ne znam ni ja. Ja stvarno nisam ni bilo nešto pivo, ono, nisam, popio sam možda jedno pivo, što mi je ništa da kažem, ali jednostavno nisam vidjela gdje ta situacija vodi i desilo. Evo ovako. Dragi zadrugari, konsultujući se sa lekarima, doneli smo odluku da Isko napusti zadrugu iz zdravstvenih razloga i da lečenje nastavi u spoljnom svetu. S obzirom na to da je njemu neophodna operacija i adekvatan oporavak nakon toga, za koji u zadruzi nema uslova, Isko će se sada pozdraviti sa svima, spakovati svoje stvari i napustiti zadrugu. Pozdrav, veliki šef. Ja ću zamoliti da to što kraće traje. Niste se nešto sa njim družili dok je bio i pre ovog pisma. 98% glasova ima Filip Car. Filip Car ostaje u zadruzi. I, nažalost, vampirica u ovom trenutku se pozdravlja sa zadrugarima i napušta zadrugu. Dragi moji, 4 tačke. Novi vođa je da me ne zaboravite, se piše odvojeno. Isto 3 tačke. Moj dragi Ante. He, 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 hi, hi, hi. Izvolite. Pele, pitao si me kako ću ti pomoći. Tebi nema pomoći dok sam sebi ne budeš pomogao. Tebi nema pomoći dok ti sam sebi ne budeš pomogao. Ne, ne, ovo ti je ne, E, ali svakom nema pomoći dok sam sebi ne pomogne. E, sad. Pele, nema pomoći dok sam sebi ne pomogne. Ali dao si mu pravi odgovor. Ja ću uvek da vam dam svakako pravi odgovor kada budete želi da me saslušate ili ne saslušate. Ovo je klasično sabotiranje. Idemo. Sada je završeno. Filip,
čemu se Ako možeš samo da ustaneš da nam objasniš situaciju. Pošto si ti bio, danas u stvari nisi bio prisutan u radiju, spavao si. Pa je došlo do informacije da ti trebaš da nam ovdje izneseš informacije da li ste vi i Sandra Čaprić, to jeste ti i Sandra Čaprić, u vezi. Da, vi gospodine Tomi. Da li ste u vezi ti i Sandra Čaprić, pošto je ona rekla da neće da priča mimo tebe. Mi smo dobili informaciju da su pali oni stvarni poljupci i da ste se konačno smuvali. Pa eto da nam objasniš čisto mi kao vaši ukućani da znamo čemu se radi. Ja smatram da po meni da smo u vezi, zato što ljubimo se, spavamo zajedno, sad da ne zaluđujemo, da ne govorimo da nismo, a sve izgleda i ponašamo se i imamo sve što ljubavni parovi rade. Znači, zajedno i jedemo, i spavamo, i ljubimo se, i tako dalje, i tako bliže, tako da je za mene to već veza. Milane, ja dajem treba i ja da se kladim. Se, može, u pola budžeta. Marka, manje uvrijedilo to što mu je rekao dečko da je gej. Čekaj, Miki, ne smeš. Da molim škarce, nego što ne smeš, ajde poljubije, ajde. Znači, poljubije, Marko! Ne smeš, ne smeš, ne smeš. Smeje da je poljubi što ne smeš. Rekao, prvo, ja znam da mi ne zamjeraš što sam te poljubio onako pred svima. Prva stvar. Prva stvar. Ja stvarno nadam. Druga stvar, napomenula mi Stanija da je tebi to možda sve, kako bi rekao, malo... A ne preforsirano, možda pre naglo, pre brzo, pre ovako, pre onako. Ja ti se ovo želim reći. Ja ne forsiram. Ja znam da se tebi možda ni ne žuri, ni sada možda kako to svi kao pumpaju, pa sad ti to trebaš zato što se tako svi pumpa, ja to ne želim. Dao si mi top, top si mi. Dao si mi seksi, puna bomba si mi. Počeš od skočnog zgloba do glave si mi bomba. Ti smatraš da trebaš skinuti, ja ne... S tim oblina si mi brutna. Ovoga... Pošto si njoj kao napomenula, kao ne znam, možda mi je to malo sve tumač. Ako ti tumač... Ja ni te forsiram, ti ne forsiram. Meni ono... Ako ti smatraš da ti je pravi moment, pravi ti. Ako ti se druži sa mnom, druži se sa mnom. Ako ti se češka sa mnom, češka sa mnom. Ako ti se priča sa mnom, priča. Stvarno, nema potrebe za vođenje ovakvih razgovora. Nema, ja meni... Ja ti samo kažem, ti si toliko površno sve shvatio. Ti si toliko površno sve shvatio kao da imaš stvarno 13 godine. Ja uporno pričam da sam ja ravnodušna generalno ovdje za sve ovo. Kao da me hvata neko stranje šoka koje ne prestaje. Tačnije, kao da me uhvatilo koje ne prestaje. I ja sam to sve razumeo i onda si navela situaciju gdje kada si legla u krevet si postala ravnodušna. Ne, pogrešno sam se izrazila. Da li ti možeš da shvatiš da ti opet ponavljam drugi put ili očigledno ne možeš da shvatiš i sad imaš 13 godina da sam se u trenutku pogrešno izrazila. Ne budi bezobrazna jer sam ti rekao nakon te situacije, ja sam ti to rekao jer sam to čuo prvi put od tebe. Sad te razumem da sam pogrešno izrazila. To u tom momentu toliko smetalo. Nije bi mi bilo ništa. Sad, znači, tim tvojim potezom sam se zamislio možda i sve to je sad tek došlo. Znaš zašto? Jel, okej? Znaš zašto? Molim te, znači, da budemo jasni. Zato što si razmišljao i to te uvrijedilo na neki način, ili tako? Da. Znaš zašto? Zašto? Pa zato što ti je stalo na neki način do mene, a ne ono što si ti prije rekao, ali nema nikakve veze. Tebe ne bi moglo da uvrijedi da se sjetiš neke prethodne situacije ako nisi razmišljao o toj osobi, ako ti nije stalo do nje. Ja sam ti rekao da nas boli me uvo više. Znači, tamo sedet ćemo, družit ćemo se normalno, kao što se družimo od samog početka i to je to, pa nek pričaš tako hoće, boli me. Znaš, to sad ja tu nešto što sam se 3-4 dana distancirao malo kao da ono, ne kenjaju. Šta me briga, brate, nek pričaš što hoće. Draga Aleksandra, veliki šef ti čestita rođendan. Želimo ti mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i naravno što više dana provedenih u zadruzi. Ajde. Ajde, lez. Ajde, da malo zadremamo, da odmorimo. Dođi, hladno mi je. Ajde. Ja samo ne želim da se osjećam da sam ti tu
kao neka, ne znam, nija zamena, uteha. Druže, to nije tako, to nije tako. Ja ne bi napravio ovo što sam napravio. Da je to tako, ja bi to napravio na nekim drugim stranama gdje bi se mogao zajebati. Ponašati kako god hoću. Ne bi ja birao djevojku po nekoj svojoj šabloni i po nekoj normali i onda da se to nego. Ja imam problem sam sa sobom, nisi ti kriva. Sad da je kraj mene i Maja s kojom sam imao napolju odnos i bilo ko, ja bi isti ovakav bio. To je problem sa mnom. Ja se borim sa svojim demonima. Izašla sam iz nekih svojih razloga. Hvala naravno velikom šefu što mi je omogućio priliku da me po ko zna koji put vrati. Uskoro će mi se pridružiti neko koga ja najviše volim ovde. Pa ćemo zajedno protiv svih. Što se tiče mog zdravstvenog stanja mojih roditelja, hvala Bogu. Gospodu, sve je u najboljem mogućem redu. Mensur ima 99 osvoj glasova i Mensur ostaje u zadruzi, a Sandra Bakša, nažalost, sa samo jednim od glasova napušta zadrugu. Dobro veče, dobri ljudi. Vratili smo se sa ovog fantastičnog pregleda drugog dela septembra ili ti u ovu emisiju koja se bavi pregledom godine. Dakle, da rezimiramo, da vidimo šta se to dogodilo. Da vidimo da li ste sve ispratili, da li ste nešto zaboravili, a sigurno jeste. Recimo, možda su mnogi od vas usled svih ovih silnih dešavanja i ljubavi i ne znam, raskida i mržnje i fizičkih okršaja i ostalo, zaboravili da je Aleksandra Subotić bila u zadruzi. Kapiraš ove sezone. Znači, pozdrav za Aleksandru, ona nas vjerovatno sada i gleda. To totalno, kapiraš što ću ti kažem? Stanija. Stanija je bila u zadruzi ove sezone. Da, i čuveno druženje Marka i Stanije. Da. I već vidimo i Pablo. Videli smo. Pablo, pozdrav za Pablo Escobara. I već vidimo u ovom trenutku da Dejan i Dalila već to nije, znaš. Jako je to došlo brzo do toga. Znaš, ljudi govore kao zasitili su, ali opet kad... Pa zato su ljudi mislili da je dogovor tebra, znaš. Zato je bila ona varijanta kao nemoguće da su ušli i kao... I tako brzo. I kao odjednom tu posle 4 dana raskinuli ovo, ono, 100% je neki dogovor. Da se sad dešava to što je bilo na početku, bi ljudima kao ajde možda... Ovo što pričaju kao zatvoren prostor, ako bili smo tamo, znamo da to nije kao sad zatvoren prostor, pa sad kao ti si drugi čovjek. Jeste, zatvoren je prostor i pojačane su emocije, čuti tu. Dobro, okej. Kao prija. Jel pratite vas dvojica možda u zadrugu malo? Stižete? Pratimo pomalo. Pratimo. Volimo Miljanu. Voliš Miljanu? Kako da? Da li možemo možda brata našeg da ispustimo? E, a zamolili su nas kao večeras, nemojmo zbog... Aj, nećemo. Naš, praznici su, ja sam tijel na početku. Oni kažu nemojte, a vi znate što ide u našoj emisiji. Prepostavljam da znate. Miljana kada ali kao da vam je požela dobro večer u emisiji. Pustit ću vas snimak na telefon. Zamolili su nas, nemojte. Ko nas je zamolio? Zbog praznika, pa sva ekipa ovih 60 ljudi gore. 70, koliko ih već ima. 59 danas. Ja rekao, aj dobro ispoštovaću, zato sam se ugrizao za jezik. Znači, Miljana ti je top, a? Pa Miljana mi je top. Da. Miljana mi je top. Dolazit ćeš češće u emisiju. Reci mi, u kom smislu top? Da li bi se ti družio s njom ovako? Ko Zola, recimo, ništa ozbiljno. Pa zašto da ne? Kao Zola, a? Pa zašto? Uvedite čovjek. Ali da ne nosiš štikle. Čekaj. Ali da ne nosiš štikle u tom trenutku. Ne, da peva. A da peva, aha. Miljana je pevačica ozbiljna. Jel je ti pratio? Mislim, svirao dok ona peva. Pa kako da ne? A jel imaš ti, ako u slučaju da niste zajedno, jel imaš ti mikrofon za nju? Mikrofon nemam, ali možda će joj Nemanja dati. Možda Miljana ima rezerv. Možda će je prepuniti. Miljana, Miljo, evo čula si, Mila. Šta kaže, brat? Znači, slobodno, ona ti je ovako, će ona časkom da sedne u kola i dođe do Beograda ovdje da se upozna. Samo reci adresu. Ja se bojim da nećeš moći ritam njen da uhvatiš. Da. Ma, ne boj se. Ne brinite se više. Ne boj se. Komentarisat ćemo malo kasnije onda i sa vama. Pratiš ti, brat? Kako ne? Kako da? Uletim, ono... Koga ti voliš? Voliš Milju? Janjuš mi je najveće. Janjuš ti je najveće. Da, dobro. Malo ove godine Janjuš je to... A zato je on išao sad da pije u Crnu Goru, ali tako? Da. Da, zato to sad. Trebalo bi reći da je dosta gotivan, da je formirao čak na samom startu i onaj kokošinjac čuveni kada je pokušao da
okupi 15 lepih žena oko sebe. Ne pokušao, uspio. Ja bih rekao uspio. Koliko god, što god. Da. Znaš, bile su oko njega. Bile su. Možda nije sad nešto... Kratak neki period, ali bili su. Napravio taj neki mini harem. Šta je bilo? Bilo je, nije ni važno. Ali je dosta gotivan, dosta zanimljiv. Kažu mnogi ljudi da bi ako ovako nastavi mogao i da pobedi ove sezone. Prije svega, Maja ga je ove sezone, to svi spominju, možemo reći, oprala, ako se to tako kaže. Jer imala iste scene kao što smo i gledali sa Carom. Tuče, sukobe, sve ostalo, sve se isto dešavalo i onda ljudi govore kao, pa možda i nije samo do Janjuša. Da. Možda ima. Ana, aj molim te, čuti, ne možemo dođemo do reči tebe. Ja sam ovdje, jesi rekao za ukras. Sela sam pored Jelke i meni je dovoljno večeras da sijam. Pantalone sijaju, pored Jelke sam i slušam vas dvojicu i uživam. A ti se to prosulo s pantalona, teo nešto na cipele ili? Da li ti se dopadaju moje? To su čarape ili cipele? To su čarape cipele. Molim kameru da zabeleži ovo. Ne mora baš. Molim vas, snimite... Vidiš? Specijalno za emisiju. Ekskluzivno. Ekskluzivno, da. E, isplatilo se moje ekskluzivno. Da. Zato što su nam mnogo slali. Da. I to ćemo puštati? Hoćemo. Hoćemo. Puštat ćemo. Ako do sada niste, možete i vi da pošaljete jednu video čestitku u trajanju do 30 sekundi na panda@redtv.rs. I da čestitate nekome praznike, zašto da ne, zašto da ne. Dobro, pevali smo, pričali smo, ne moraš mene, nisam ja kao Anine cipele. Ne kostane kadar na Anine, znaš kako, lijeva cipela, kad ja pričam desna, kad panda priča. Da. Stavite kadar na Anine cipele, mogu. Ok, sigurno će mnogi uživati. Mnogi, zašto to radiš? Mnogi kao mnogi. Ovo mi je ovaj, izvinite moj novija dečko, danas smo je prvi dan. Ja ne znam zašto stavljamo ljude da se obučavaju kod nas. Druže, mogu ti reći da se nisi najbolje snašao? Ne znam da je nije... Jer imaš pravila tamo zaljepljene na vrata, nikad ne zoomiraj pandu. To ti je treće po redu. Pandin pupak jer to je crna rupa. Nemoj, molim te. Nemoj, pobeći ću. Pusti pregled godine. Ajde, idemo na sljedeći pregled godine. Dine, go. Oktobar. Nisi ti kriv, ja sam kriva što sam ispala. Ja sam kriva što sam ispala budala, razumeš? Ja. Ti nisi ispala kriv. Ti budala, ja sam ispala poslata. Ja sam ispala budala, vjerujem budala, prema razumeš? Drugima i prema sebi. Ne, ja sam ispala budala, što sam se uopšte posvetila. Ja sam ispala budala, ja vjerujem. Što sam htjela da ti pružim svoju pažnju, ali možda i bolje što je se desilo sve ovo, razumeš? Ja sam nego ne treba svi živi da mi se smeju napolju, a ti si to uradio, kapiraš? Niko se tebe ne smije, treba da mi se smeju svi. Kamenje po meni, zato što nisam normalna. Vjerujem. Ne treba. Vjerujem. Ti si ovo lepo taktički odradio. Ma šta sam se napio? Šta sam se napio? K'o jedna? Šta sam se napio? K'o jedna? Šta sam se napio? Idi, k'o jedna. Nevaspitana, k'o. K'o jedna, nevaspitana. Evo ga, umire, kadino. Te ustate, jebem. Jebem, ustate, jebem. Pa ti nemaš imaš posla, be. Ti nemaš imaš posla, be. Da bi... Ti ne znaš kimaš posla! Hajde da sada čujemo Martinu. I neka ustanu car i Dalila. Car i Dalila neka ustanu. I mislim da će se neke stvari saznati kad budu bili zajedno u izolaciji. Evo ako za omiljenog stavljam Đoleta. Sve se ima jasnije kada smo shvatili da si ti zaljubljena u stvari oženjenog muškarca Dejana Dragojevića. I gledalci su to svi shvatili. Šta ti, samo molim te mikrofon da oslobodiš. Oslobođen. U Dejana Dragojevića. Možeš da kažeš sad gledocima ko ti se sviđa i da ispričaš se? Ja mogu samo da kažem na tu konstataciju daleko bilo, nemam drugo što da kažem. Ti si rekao da si vidio kako cari i Ja sam vidio kako oni idu u ovaj, kako se zove, i rijetko sam vidio cara da čeka djevojku pored sebe sa kojom voda. Znaš, to sam, ide car, ide, Dalila je tu zastala za sekund da porazgovara s nekim i sad on nije ono njegovo mangupski, znaš kako on voli, nastavio da, znaš kao, ne čekam ja nikog, nego je zastao. Čekao da Dalila obavi tu nešto što je trebala i onda su opet zajedno nastavili. Vidio sam ih dva puta u jutarnjim časovima u nedelju. Pa što i ti ne spojiš ovaj krevet, mogu ja dole spati? Ja neću spajati ništa. Niti će Dejan spavati sa mnom. Pomislio sam kad je digla ove ljude, ja kajem sam u sebi. Kako bi volio ići s Dalilom? Kunem ti se u majku, ne lažem, nisam ironičan. Za popušiti
čuo da si najluđi. Za to sam čuo da si striktno najluđi. Za to sam čuo da si najluđi. Ja bi jebio sve vas koji ste kupili više od pet. Nijedno pivo nisam kupio. Ko uzme više od pet, jebio sve! Nijedno pivo nisam kupio. Živimo zajedno, dajte ih drugi da kupe! Znam, nisam nijedno pivo. Mamu! Molim te, Miki! Ma jebio usta ja! Miki, molim te, Miki! Miki, Dunja! Kome da gole, mamu? Kome? Kome, mamu? Mi opalili se tako što to. Pa nisam je takav. To drojno, ajmo drojno. Ja to drojno. To, jao, jao. Plivaj, plivaj. Sad si u čajem, što to more? Ja kad se zaljubim, meni se mozak okrene naopako i ja postajem bolesnik. Bolesnik, luđak. A neću si dozvoliti ono što sam si dozvolio lani, da budem zaljubljen, da gledam i da mi se događa nešto loše. I šta sad si zaljubio u ludatu ženu i sad ćeš da bežeš odavde iz kuće? Normalno, hoću da idem. Ali ne samo radi toga, nego radi 100 svojih problema. Da. Jesi ti zaljubljen u njega? Joj, Bože, sad ću. Je li on zaljubljen u tebe? Slušaj, on da udari momka zbog te, slušaj, te klošarske fore i jajarske, razumeš? Nemoj da se dereš na mene. Ne. Nemoj da se dereš na mene. Ti, ti, onog trenutka. Ne deri se na mene. On udario kao zbog tebe. Da nemoj me z***avati, majke ti, ti kao, ne seri bre. Ja imam problem samo sa sobom. Po prvi put sebe poznajem, upoznajem onako kako do sad se nisam viđala. Imaš neke emocije? Vidi ovog sad. Jel imaš? Nemam emocije. Ne razumijem šta govoriš ti. Šta govoriš? Šta kao nova ti, šta glumiš ti? Što ti pričaš mene da ti krivo, što gubiš mene kod druga, pa gubiš muža. Ne gubim ja muža. Ja ne gubim muža. Ja sam tebi rekla, ja imam problem sa njim, ja nemam problem ni sa kim drugim. Jel možeš svoj problem s njim riješiti da budete normalno zajedno? Naravno da mogu riješiti. To je to. Šta je izjavilo? Da li si kažeš, bilo kakve simpatije prema njemu, sam pitan točno. Simpatije možda više prema nego prema nekom drugom muškarcu ovde jeste. I ja sam stalno tražio te razgovore. I ja sam stalno išao njoj. I ja sam stalno pitao je Sandra hoćemo malo popričati. I ja sam stalno nju išao grliti. Ja sam na pauzi sada. Pa nismo na pauzi. Pa ne na to što se misli. Tišina. Ja ne pričam sa Nemoj da me zoveš ljubavi, ako si navikao mini i ostalim devojkama dobro, da praviš scene, meni nećeš. Zaberi se, okej. Ti radiš za novac, ej, ja sam... Batem, Prima, ja sam tu. Ajde, gađi mi tu, ne svi. Budu naš još jednom, evo gdje ti još jedan honorar. Pa pojima ti... Kaže, evo ja kažem sad tebi, evo zaljubljen sam u tebe. Evo nek se tumači da sam zaljubljen. Ako ti dođeš meni i kažeš da želiš da budeš sa mnom, ja ću biti s tobom. Mogu da shvatim da si pogriješila, ali ne znam šta. E, možda shvatiš da sam se izgubila, da mi nije dobro ovih dana i da ne znam šta da radim. Ne znam šta da radim! Evo, iz svojih primjera ću da te razumem. Jeste u vezi ili ste raskinuli? Ne znam, pošto sinoć sam vidio neke... Da znamo odmah kako da vas predstavimo. Jesmo, još smo u vezi. Samo sebi sam. Nisam sigurna, ali kao da imam neke osjećaje. Pa imaš podočnike, gleda se. Ti muka? Osjetim neku muka. Ja mislim muka. Da jesi. Ja mislim da jesi. Znaš zašto, zbog ovog odavde. Čekaj, ja ću se reći kako ti kreći s tobom. Malo prelivno sam, znaš kako. Tebi je problem što ja provodim vreme s njim. To je tvoj najveći problem u svemu. Znači, ja tako uvek da čekam ovdje za svima! Svako jutro mamuran Jak se iz laktaša Zini kurvo Kura ćeš da glabaš sad Tebi je plafon u baraš Pastal ovo je Liga šampiona Ne bi lutala po svetu Radila na svoju štetu Jer bi znala Da si rođen ti za mene Ili ima ovo neku poantu Ovo moje tvoje druženje Zna se kako se druže drugovi. To se zna. A zna se kako se druži neko
ko izdružanja, to drug, pa drugo stanje. E, razumiješ? Učaurila sam se, valjda sam navikla na taj odnos i to mi je sve postalo rutina, postalo mi ono, ne znam kako da kažem. Ja znam da on mene voli najviše na svijetu, ja sam toga svjesna i volim ja njega. I ovdje nije naš kraj sa ovim što se sad dešava. U mom i njenom druženju. Ja sam lik koji je nepovjerljiv, u kojeg se nema povjerenja, koji nije stabilan, koji čvrsto ne stoji na zemlji. Znači, ja sam neki i sam sebe ufuro u neki, dobio sam neki, zaludio sam se, dobio sam neki povod, ona mi ga uopće nije davala. Druže, tvoja žena mi se sviđa. Budem li provodio s tvojom ženom vrijeme? U problemu sam. A pazi, u druženju, u tome, mom i njenom, da ne bude i ona u problemu. Jer sam ja vrlo toksičan u druženjima. Vrlo lako ti se žena može zaljubiti u mene. Rješavaj, spašavaj ako možeš. Nema ja što znači, ne šutim, nego kažem. Nema ja iz čega nju da spašavam. Sviđa mi se tvoja žena. Šta sam ti ja... Ostavi me na miru. Neću, stani. Ostavi me na miru. Neću. Ostavi me na miru. Šta sam uradila, pita? Šta sam rekao da si uradila? Šta sam rekao? Ili imam pravo da prokomentariš nešto, pa ti bi meni rekla bilo šta? Bilo šta bi mi rekla? Jer ja nemam pravo da kažem nešto. Osjećam da želim biti sama. Ne želim biti ni sa kim u kontaktu. Eto, sama hoću da budem kao nekad što sam bila sama. Stani, jel ti padaš na tu foru? Pitan kao muškarac. Pa tu na foru da ti odjednom ne ugušiš. Ne, bilo je i napolj. Imali smo mi napolj. Ne pitan, normalno da se guši. Svako sam, koliko si u braku? 4,5. 4,5 godine? Jesi. Mislim, 4 godine i 2 mjeseca, ali ukupno smo 4-7 mjeseca. Ima veze, ali kako? I sad ti pas popuštu foru da ti kao znaš kako, nije to pušenje fore, ne mogu ti objasnim. Nemoj biti onaj ego trip, nego te fino pitam. Aj, radi se dobro, znaš ti šta govoriš? Znam. Kunem ti se ko brata te volim, majke mi. Ali preksi noć! Nisi jučer! Što kriješ svoju zaljubljenost u Marka? Mene je jako žao! Stani, ja verim, mnogo mi je žao! Uzmi! Ima muda! Ustani, reći Marko! Markoviću! Ostavljam te! Lep si, volim te! Ali sam se zaljubila u Marka! Traži ga! Ja sam sebi dozvolila Marka. Jel ti mene zajebaš? Pas, kad sam ušla u ove reality. Ko si ti, preljepa djevojko? Da li se ovo sudbina poigrala sa mnom? Ja ne vidjeh lepše... Izvini sam. Ko si ti, djevojko? Da li se ovo sudbina poigrala sa mnom? Ono, pitaš se, ko si ti, djevojko? Ko si ti, preljepa djevojko? Bravo, to. Da li se ovo sudbina poigrala sa mnom? Da imaš potrebu da bude s tobom u krevetu. Pa da, češka me, ona me tako spavljuje. Pa dobro, to blisko. Ne mislimo uvijek na pipanje nekog. Da, naravno. Imaš potrebu da ti bude u blizini. Pa da, ja nju češkam, spavljuje me i ona mene i to je to. Nekako, kao da imam neki strah. Rekla sam i Aleksi sinoć i proteklih dana, da, jednostavno, evo mogu da kažem sada, evo prvi put javno, ja mislim da sam zaljubljena u njoj. Ja sam ožio, znaš da te volim najviše na svijetu. Ja volim tebe. Dejan samo mora da shvati da je to tako kako je i da krene i on dalje, da i on pronalazi novog sebe, jer očigledno je, znaš, i da Dalila se vrati u staro to. Neće to nikad više biti ista. Želim samo da budem sreća. Eto, to je ono što najviše tražim. A ja ne mogu biti Milane sreća. Dejane, burazaru moj, ja mislim da ti se žena zaljubila u drugog čovjeka. Ja bih volio poznavati svom životu muškarca koji bi trpio ovo što on trpi. Ja bih ga volio poznavati. Šta on trpi? Ništa. Ti pričaš kao i ostali. On trpi. Ej! On trpi. Dalila, on nije jedno svoj. Ej, ja bih volio ne vidjeti muškarca koji bi ovo trpio, nego koji ti ne bi sterao u p***u materinu i jeb***u mamu. Ja ne mogu nju vama da objasnim. Sebi mogu. Neke stvari ne mogu. I onda mi je teško da slušam komentare. Naprimjer, Dino danas kad je ustao da prokomentariše, tako mi se želudac stisnuo
da u trenutku sam razmišljao, sad bi sa ovog stola tako skočio, tako bi ga uvatio za vrat, ne bi mu bilo dobro. Ne, ne plaćaš. Šta ti je jete? Opa, dobroveče! Ej, danas ste ja i car, verovo ili ne, falili. Ta je tako ljubio čeka. Dobro došao. Čekaj da uzimam, brate. Dobroveče, pa šta me gledate tako? Hvala, pa ćete mi otvirati mi da ruku. Izvolite. Dobro došla. Ja. Brate, vidimo se. Sve najbolje. Živio. Nastavite da tamo. Koji nisi stolko gojio kolko nekada. Dobro došlo. 98% glasova gledalaca nakon večerašnjeg duela ima Filip Car. Filip Car ostaje u zadruzi. Filipe, ja ti čestitam. Nažalost, sam Blazi sa svega 2% glasova napušta zadrugu. Imate vrlo malo vremena da se pozdravite sa Davorom, zato što je došao trenutak da Davor napusti zadrugu. Vođa je Sandi Kojić. Čestitam pozdrav. Davor Lazić. Ja sam u kanalu i to je to. Ali ja sam ja. Meni je vraćena Burma i završena priča. I ne pada mi na pamet da nastavljam bilo šta više na tu temu. Radite, bro! Što si to uradio? Donijela sam odluku da ne želim više da se bakćem sa tim stvarima i da od danas nisam više s njim. To je to. Ti se prekidaš brak sa njim. Ovako usmeno, mislim. Pa sad, brak ili ne, ali jednostavno ovakav odnos meni ne odgovara. Kako god to nazvali, šta god, ne želim jednostavno. A zašto da te koristim? A što te koristim? Zašto te koristim? Nećeš, veruj. A zašto? Nećeš, kupit ću iz tebe, kupit ću iz tebe i tebi ću da napravim tako od života. Za ove tri godine. A zašto te koristim? Za ove tri godine. A zašto te? Za ove tri godine. Šta? Za ove tri godine. Ako si se forirao, evo vidjet ćeš. Sebe ću da ubijem što si zašto te koristim? A zašto te koristim? Sebe, a i tebe. Ovo što mi vidimo, Milice, nije cijela druga, ovo je samo jedna i druga se nazire crta, tako? Druga se nazire, ali nema vidjeti, uopšte nema, da nije potamnjena, nije ni sva. Onda, u stvari, ovaj rezultat pokazuje da ti nisi u drugom stanju. Pa potrudit ću se da ispoštujem sve što ona bude htjela i to je ono što juče donijela odluku. Negdje smatram da možda i bolje tako, možda sam stvarno naporan i ono, dosadan i posesivan i... Nedostajao si mi danas. Zašto? Šta, zašto? Zašto? Da nije čistio. To ne znam. Da se družimo. Ne može se reći da nije pogodio to. Uboga iz prve. Činjenica, uboga iz prve, a i ti ćeš čuvjeti. Ko bi rekao? Mislim, pohvalio si se. Ja ovo, brate, radim zato što je ovo muzika u onim našim horror filmovima. Kad Miljana prilazi, alemu, to je to. Mnogo si se zeznuo, brate, što si rekao, ali nema veze, neke sretno u oba doma. Pevat ćemo ti na venčanju, bit će ova kuća puno sreće, puno sreće. Puno cveća. E, dobro. Šte malo sok? Šta želim? Braćo, nećeš sok? Ja hoću. Žive. Izvini te, molim vas. Izvini što te, idem ja do jelka. Ajde. Idem da glumim Filipa Đukića, a vi idete. Momci, ja sam htio da vas pitam, sad ste nova godina, sve to, niste bili na istom mjestu? Nismo, ja sam u Bosni svirao. I? Sa mojim bendom, Alfa bendom. On je svirao sa svojim ljudima u Crnoj Gori. I bilo je Alfa i Omega. Bilo je Alfa i Omega.
sa obe strane. Pozdrav sve ljude jer nas gledaju i Bosna i Crna Gora i Hrvatska. Čak i neke zemlje koje ja ne umijem da izgovorim, nije ni bitno. Ne znam gdje se nalaze, ali gledaju nas. Pozdrav veliki za Surinam, oni zna nas vjerno prati. Ono što mene zanima, evo, možete se dogovoriti, ne vjerujem da vam ista pjesma kao, ali postoji sigurno neka... Znam što poslušate, ja, tako... samo slušam. Ajde. Ti znaš, njoj muž inače pjevač, Mirče. Radulović, znaš, i on tako, i onda ona zna šta je hoće da pita, a to je ono... Zato što mene to svaki put pita posle njegove svirke. Sad imam kako je biti žena pjevača, šalim se. Koja je to pjesma gdje ste najviše kad su svi... A, da, aj tu još jedno, molim ti, ono, Kićanović. Može neko pisa? Lakše pitanje. Što, ne smiju da otkrivaju. Mislim, znam da vam nije ista, ali barem se dogovorite za, da jednu čujemo večeras. A može? Pao ti upravo. Pa, ajde, može. Ova pesma je opšte poznata i ovu pesmu svi ljudi traže i prolazi i u Crnoj Gori, u Bosni i u Srbiji. Pa zakiti sad, Kendi, kad se već pitao. Zakiti kad se pitao, pa zakiti sad, mogu jedno s telefonom. Pa nemoj biti štekara. Tebe od ljudi skrivenu u carstvu cvetnih livada. Za mene večnog putnika sačuvala je sudbina. I tebe za ljubav stvorenu daleko od strasnih pogleda. Za mene večnog putnika sačuvala je sudbina. I donesi divlje mirise u moje puste odaje, od tvoga toplog dodira, u meni vatra budi se. Donesi divlje mirise u moje puste odaje, od tvoga toplog dodira, u meni vatra budi se. Bra, bra. Bravo, kako nam je ova godina krenula veselo? Krenula je veselo, da. Krenula je jako, krenula je lepo, krenula je divno, krenula je priča. Krenule su mnoge priče od početka zadruge. Od početka pa do kraja. Mogu ja večera zapeti? Ne moraš, evo imamo baš ljude tu koji žive od toga, tako da mislim nema potrebe da... da. Razumeš što ću oni ti kažem? Oni ne mogu da slušaju. Mislim, faktički ona živi od toga, ali ne baš zato što pjevaš ti. Ne. To da. Da, zato poštuj, znaš. Poštuj ljude, pusti da oni to. Što sam htio da kažem? Evo upravo sada gledam ovdje neke situacije koje su se izdešavale i na početku ovog... semestra. Nove, oktobra. Sezone, okej. Okay. Oktobra. Oktobra. I recimo, tu je Marko već bio sa Marijanom. Razumeš što ću da ti kažem? Onaj osmokčić. Da. Dobro. Razumeš? Znači, motao se oko Stanije. Pa Sandra Rešić. Sandra Rešić, Marijana i onda se nalazi, treba naći taj moment kada je s Marijane prešao na Viki. Divne neke stvari. Čeče, ja sam pola ovoga zaboravio, ti mene veruješ? Vjeruj mi da nije, ne zna kad je sa koje prešao, ali eto da. Čovjek je ove sezone bio, ono, za razliku od prošle. Za razliku od prošle, ove sezone je baš ozbiljno krenuo. Tako je. Ne, imali smo, kako se zove, prošla sezona je Čorbu koji je, šta god mi pričalo o njemu, obilježio sezonu koja je jedan ozbiljan šmeker. Dobro, možda i ovu sezonu obeleži, vidjet ćemo. Limeni je bio u zadruzi. Limeni, da. Limeni, trener. Gurni je Dragane! Ne radi šta ti govori, malene! Najjača priča, majke. Drugari, dogovorit ćemo se šta pevamo dalje. Izvini, brate, okrenuo se ti leđe. Ništa, samo. Nema veze. Ajde, šta? Da li te to vređe? A? Dogovorit ćemo se šta pevamo kasnije, sad ćemo da pogledamo i naredni deo pregleda godine koji smo pripremili za vas. Mučili smo se dosta oko ovoga, mislim, mi manje više, više ovi naši divni ljudi, story editori, veliki pozdrav za ekipu, stvarno rade vrhunski posao, stvarno ga lome, stvarno sve to naprave, ispakuju da izgleda top i kako treba da ima neki svoj tok i ostalo. Tako da pogledajte u što je uloženo baš mnogo truda i kako su oni spakovali i vidjeli i naredni pregled. Jel ovo početak sada... Oktobra. Oktobra, tako, tako je. Let's go and watch, my friends. Ti znaš da
sam ja rekao da je meni jedini cilj u životu da naše dete puče sve na tebe, bre. I ja treba da ustanem ovde šta da branim? Šta da branim ovde, bre? Ti znaš šta, kakve su moje misli o tome, bre? Brš. E, aj smiri se, molim te. Smiri se! Neću da se smiri. Smiri se! Neću da se smiri. Neću! Alo, što radiš to? A što radiš to? Što radiš to? Što me voliš toliko? Pa volim te, šta da radim? A što baš toliko? Pa te, voliš i ti mene. Mnogo pa, više nego te. Ja tebe. Ja tebe volim. Ja da... Mnogo više nego ti mene. Ne. Ne. Ne? Ja tebe volim sasvim dovoljno. Ono u granici? Ne. Jel ja prelazim tu granicu? Da, granicu normale voljenja. Da. Da popustim? Prelaziš, da, popustim. Da spuštam? Da, spusti. Na koliko? Spusti malo, jer si baš spržio si nas. Baš si nas spržio od tolike ljubavi. Evo, ja sad kažem, znači, niti ću da je pogledam, niti me interesuje da li jela, da ja vidim, da li da zovem nekog da ide da je budi. Ne interesuje. Nema teorije, evo, bogom se kunem, tačka. Milane, razumno što se tiče ja seksa, znači, samo mi nemojte seks spominjati jer sam, ono, u tome, pustite to. Ove, nećemo o tome da pričamo. Ma nema, pa iz mene priča, ne trebam da vam pričam ništa ako već pričamo o tim stvarima. Ja sam mastermind, tako da ja se ne zaboravljam posle tih stvari nikada. Mislim, žena se ustaje pored svih problema, priča, ne znam, ko neka porničarka o nekim glupostima, o seksualnim fantazijama. To ja ne volim, to se meni zgadi takve stvari. Ovo što je gospodin Filip Car rekao i ono što si ti rekao, tako je kolega, i meni ovdje aplauz i osmijeh. Ma ne trebate ja mi vidi. Ja sam tebi kada si života, krenula da pričaš. Nego da vas ne vidim više nikad svojim očima. Ja, ajde, dobro, ja opet znam da će se ovo odraziti sve na mene. Skinuta. Ona će posle napraviti moje svoje. Moje je sada skinuta. Mislim da Matej nikad više ne bi bio sa mnom zbog moje situacije od prošle godine. A ja nikad više ne bih sebi dozvolila da budem povređena na isti način. A znam da bi me Mateja povredio ako bismo ikad ište imali, tako da najbolje je ovako. Milice, da li si, evo sad te pitam ovako, ne za stolom i ostalo, da li si Mensuru nasamo ili bilo gde ispričala od A do Š sve? Nisam od A do Š, rekla sam na početku da kada sam čula da su imali te konflikte i slično, ja sam ga pozvala sa strane i rekla sam mu da je on mene zapratio, da sam ja to uzvratila. Onda kad sam vidjela kako odreagovao, jednostavno nisam htjela dalje. Prećutala sam, nisam htjela da ga slažem ili bilo šta kao što ga je do sada. Ništa nisam slagala što se tiče moje prošlosti, našeg odnosa i slično. Ti mene guraš! Ti si meni zabila kačicu u glavu! Ti si meni kačicu u glavu! Seljačine! Koga ti guraš? Irma, ajde! Irma! Od Luka se kuka. Tražila sam kutio od 120. A nedostala mi je to golica. Nemoj ja još. Jao, to bi je nedostalo zeka. Frane, Franček, ti ostaješ. Emilija je izbačena iz zadruge. Emilija, imaš jedan minut da se pozdraviš sa svima. Da si mi sredila gajbu, da sajde da se... I da napustiš zadrugu za uvek. Dragi Zverka, veliki šef ti čestita rođendan. Želimo ti mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i naravno što više dana provedenih u zadruzi. Pozdrav, veliki šef! Ja sam opet raskinuo ti, Marijana. Stani, moram... Aj, joj, Janju, šetim. Mislim, meni još malo, ajde, smiješaš da s tebi sad pravdavim što tebi govorim, ali... Nema, slobodno, bre. Ide sad da gledaš kao zadrugarom. Ma, normalno, ja vodim radio. Na profesionalnom nivou. Ja mislim da Janjuš nije uticao ništa ovoga puta. Nije, apsolutno, ne, nisi. Da, evo, da ne bude da sam ja... Znaš kako, više... Čemu se radi, bre? Više ne zna ni sam u čemu je stvar. Sada će svako ustati, uzeti dva papira, papiri su kod mene, i olovku. I otići do Justin Bibera. Naravno, ići ćete jedan po jedan. Tamo će pre svega izgovoriti svoju želju u kameru. Da izađe iz izolacije, da sve bude kao što je bilo i da dobije neki film po izboru, uznaćo se sir i naravno da ja budem tu. Da bude ta noć filmova na Rajskom ostrovu sa Mikijem i Dalilom. Hvala. Da ostanem, ajde, neću reći do kraja realitija,
ali pa duže vreme da ostanem u izolaciji i da se ne vraćam u kuću. Eto, to je moja želja. Dakle, gledaoci su odabrali ove parove. Dalila i Filip, Tara i Matea, Mensur i Milica, Miljana i Zola, Janjuš i Deniz, Dejan i Sandra. Čuvari želja, odnosno parovi, će se odmah nakon čitanja ovog pisma vezati lisicama. Verujemo da će to mnogo otežati posao parovima, ali vezivanje je bio jedini način da budemo sigurni da će vaše želje zaista biti sačuvane. Ajde, zat! Ajde, stani! Ajde! Čekaj, polako! Nemoj mi nad glavom udagat, lijepo sam ti rekla! Ti kad si udarala, lijepo sam bila! Ja utišavam, ne udaram tebi! Ne udaram, ne udaram, ne udaram tebi! Mama, šta sam ti rađena? Ljubi, mama, tebe. Dragi zadrugari, konačno je došlo vreme da svi čujete šta je zapravo zadatak čuvara vaših želja. Na njima je da tokom specijalnog zadatka uspeju da se čuvaju i otključaju što više vaših želja kako bi one mogle biti ispunjene. Kutice sa vašim željama nalaze se u mračnoj sobi. Kako si ti? Kako se ti osjećaš? Uzme li se sve ovdje? Kako ću se osjećati? Nemoj, Dejane, nema potrebe da... Molila bih Dejana da se smiri. A ja ti pitam koliko je razmak između razgovora. Ne znam, čoveče, ne znam. Dajem na značaj o ovoj budalaštini zbog toga što nećeš da mi ispričaš svoju istinu, tebra. Jel moguće to ovoj budalaštini? Dajem na značaj zato što nećeš... Ajde, ponašaj. Nećemo tako, Mihajlo! Zato što nećeš svoju istinu da mi ispričaš. Ništa nije, bore, bacila je sto. A kako tako? Kako tako? Lepo sam ti rekao! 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 Zadrugari, zvanično vas obaveštavamo da je Zverka diskvalifikovan zbog samoinicijativnog napuštanja zadruge. Ne mogu, Boga mi, ne mogu majke. Ne mogu, Dejane. Ne mogu, Boga mi. Ne mogu. Dejane. Dejane. Polomit ćeš se, Dejane! Evo još jednom, evo zadnji put, treći, a treći put neće... Vidi, treći put kod mene neće pustiti. Ja ti drugi, a drugi put ti govorim. Vidi, ona je ozbiljnije, možeš se smijeti koliko hoćeš. Sterat ću te u stoku materini i nekome ću slomit vilicu. Pa ti pjevaj, budi dvosmislana i radi šta hoćeš. Da, živim svoj život. Ne zanima vas? Ne, ja samo i vodim borbu između onoga. Nema šta da vodiš više borbu. Nema više toga. Ne, nema više, ništa ne postoji. Ono što si radila, nema ništa više toga. Ništa ne postoji. Ništa ne postoji. Iz igrice, iz prnje i svega je prešlo ozbiljno. Ali samo da te zamolim za jednu stvar. Što bi te zamolio? Da se predavnom ne ljubiš
i da ne radiš ono što ćeš uraditi predamnom. Ako sam ja u pušioni s tobom i ja izlazim van, popušio sam cigaretu, čekam te. Znači, kad završiš tu cigaretu, izlaziš van. Ne ostaješ u pušionici, Marko, Bane, ne znam ko još, tri muškarca. Ja sjednem na kauču, čujem unutra pjesmu, priču, ovo, Viki, ono. Miljana. Marko, situacija, izlazim ja, pa izlazi Alex. Viki. Stani sekundu. Aleks, Miljana i Viki. Ne možeš pričat preko mene. Priču. Ne možeš. Mogu. A vjeruj mi da ne možeš. Možeš večeras i nikad više. Vjeruj mi da ne možeš. A ne možeš. Evo, evo prekineš me još jednom i vidit ćeš da ne možeš. Pa nećeš moći pričati. Nećeš moći pričati preko mene, ali nećeš se dovesti više u situaciju da možeš pričati preko mene. Kunem ti se. Evo, dovodim se u situaciju da ne mogu više pričati preko tebe. Evo, može. Evo, ja ću ti završiti svoje pitanje, neću više da pričam o tome. Nosim tugu u kohove, zar se životom ozove? Malo sreće, to je sve, zar tražim previše? Super, ja ti drago. Caka, pozdrav za Gocu Božinovsku. Išla čak na sebe, kao mali kerbe što voli te. Jel si ovo očekivao? Dene! Još tamo! Dobre. Nek oladi glavu, neka, nek se razboli, nema veze. Rekao si malo pre, odgovorit ću ti Milane na pitanja. Evo ja te samo pitam, šta je to tebe sad ovde najviše? Sve ovo što moram da gledam. Ovo od vrapština. S kim sam ja živeo ovo? Ko je to s kim sam ja živeo? Evo, ne mogu, Boga mi. Imam osjećaj kao da ja nekoga uzimam i nožem koljenje. Druže, nije mi dobro kad sam gledao na koljenje. A nije mi dobro, kako će mi biti dobro, Zola? Druže. Ja ne mogu, ja sam se zaljubila. Ja znam da sam zaljubila, ali opet ti razumeš, moraš da razumiš. Mislim, ja ne mogu biti sam. I njegova reakcija. Ja ne mogu drugima da razumiješ. Nemoš šta, pa nemoš ti kome. Ne mogu, ne mogu. Što bi to radila? A što bi to radila? Mina ozbiljan skaut. Postala ozbiljan skaut i pjevačica. Čuo sam pjesmu Vrbaški. Vrbaški. Molim te, nema toga. Prosti, zove, nikad ne što možete. Onda, Pero, onda neka prosti, ljubavi. Ljubavi. Ovo je tako da me zoveš, molim te, pusti me na miru. Znaš kako je ružno kad ti tako. Korice! Neću, šta radiš? Šta radiš? Ej, naglavi ti ovo. Šalim se, ženo Božja! Oni se! Jesi luda! Jel ti kažeš neke stvari? Živo sam upropastila zbog tebe! Stani! Pa stani, čovječe, ej! Da ne znam ni da li sam ovamo, ni da li sam tamo, da imam emociju, ali nije ta vrsta emocije da bi... Koju ono očekuje ili... Pa, vjero... da. Psihički mi ubija čovjek, danima mi daje taj primjer. Je li iz čista mira da idete ili ako se iz nešto... Iz čista mira on tako to kaže. Ja ću oti, ja ovo neću moći podnijeti, ja on ne može podnese što se neko baca u bazen, ne znam nija šta. A taj neko ko se baca u bazen može da podnese sve. Ja sam u tom šoku da ja ne znam s kim sam živeo i kako sam ja tebe predstavljio i kako sam predstavljio. Pa kako možeš da uzmeš to u obzir kad napolju znaš i te kako s kim si živio? Nemoj to da mi stavljaš na leđa! Znaš ti šta su meni dešava, bre? Ja danima pričam kako ne mogu od neke prošlosti i budućnosti da se odvojim i pocepam. Ti ustaniš i ovdje kažeš koga bole slučaj šta će biti, onda ti uzmeš pa gradiš budućnost s mamkom koga ne poznaješ. Pa jel ti razumeš neke stvari? Kako ti nisi to? Ja tebe takvu nisam doživeo, bre. Nisam te tako doživljavao i zato mi se sve remeti što vidim. Ti si bila san svih, niko te tako nije zato što si imala stav i karakter. I onda ustaneš ovdje i kažeš kao, treba neko da me pohvali kako izgleda. Kažem šta treba neki šalabajda ti kaže, kao nije mi lepa, kad mi neko kaže da sam lepa, nego kad me pohvali kao u, kao. Ne, dobro, dobro, dobro. Ne, dobro, dobro.
Gubi mi se Sočiju, Filipe, rekla sam ti, izađi odmah iz rehaba. Izađi. Evo ja sam najgori, ja sam vam brak i ja ću donest odluku da ne budem više s tobom, da izađem iz ove kuće. Ko te voli, budala? Ti nesigurno. Ja te volim. Neće se mojim bolom niko sladiti tamo kad me ti napušavaš i govoriš da sam ja lažov i manipulator. Nećeš posle svega mi to reći. Jesi u momenta. Pa jesi. Idi u p***. Mogu se suzdržati da ne kažem. Idi u p***. Da ću odavde. Ja vam kažem da ću izraći. Vanja Rašova zauvek napušta zadrugu. Vreme je da se pozdravite sa Vanjom. Dobro večer, dobrodošli u praznično izdanje emisije Pitam za druga. To vidite po scenografiji, po šulji, po pahuljama. Po meni ne, ja nosim ovo i kad nije praznična atmosfera. Tako je. Po tome pa realno, ali dobro, ajde, uvila sam kost. Po tome što smo svo troje tu i po ovim situacijama koje sada možda neko je upao, razumeš, očekuje da gleda i gleda našu emisiju. Svako večer, možda je večeras malo zakasnije, upada, razumeš. I kao što je, bre, ovo je bilo, bre, šta su ovi poludili, puštaju reprizom. Ne, pregled godine je u pitanju, gledamo šta se sve to dešavalo od starta zadruge do kraja ove kalendarske godine. Ove, i eto, rezimiramo cijelu situaciju. Vjeruj mi da je više onih, mi sad se rekao kao a, što su ovi poludili puštaju ovo smo već gledali, da je više onih koji su rekli kad je ovo bilo. Bukvalno. Kad je ovo bukvalno bilo. Samo da vas podsjetimo da smo tokom, eto, u stvari prethodno 4 mjeseca, mi podijelili tipa preko 50 pari patika naših prijatelja RM Fashion Look, koji su vam to slali na kućnu adresu i nastavit ćemo tu tradiciju, nastavit ćemo da radimo sa njima za sve vas koji ste gotivni, zanimljivi, simpatični. Učestvujete u kreiranju ove emisije tako što šaljete fotke ili klipove na red donja crta Pitam za druga. Odaberemo ko nam je tu gotivan, zašto, zbog čega i ostalo i onda njemu pošaljemo ovaj par patika. Također putem uključenja, ali već smo to više puta pričali, kada se nama nešto u nekom trenutku svidi, to ne mora čak biti nužno vic, to ne mora biti ne znam nija šta. Jednostavno krene pričom nekoliko treba pozitivno i u nekom trenutku mi možemo dodijeliti patike. Ne znamo ni mi sami kad, kako i šta, ali bitno je da to sve ide onako svojim tokom. Opušten. Ali to nije jedini poklon koji smo mi poklanjali ovoj emisiji. To je naravno Hotel Cepter, za to morate malo više da se potrudite. Tačnije, morate da učestvujete u kvizu. Večeras ne igramo kviz. Odlučili smo da u ovim prazničnim emisijama malo odmorimo od kviza, ali tako? Pa ćemo nastaviti... Deset. Evo, to dođe deseti, da. Tako da, 0677300 i dalje je taj broj. Igraćete kviz i naravno osvojit ćete odlazak u Hotel Cepter u Vrnjačku banju ako budete dobro znali odgovore. To je ta priča. Mislim da smo vam rekli sve ove stvari koje treba da znate i koje su te servisne prirode. Možemo sada, ako možemo, da zamolimo našu braću muzičare. Da muzikuju. Da muziciraju malo. Ali ono, da napravite neki splet. Znaš kako? Splet pesma. Znaš, kao splet crjevaka se znaš. Evo, splet. Znaš ono, muzika, tuš. E, to što ja ne. Nema me. Ja tako dugo nisam živ, srce i duša venu mi i uvek suze krenu mi, nema me. Znam ja dobro da sam kriv i evo molim zadnji put, samo još minut ostani.
jer ja nemam život bez tebe. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori. E, ali čuli ste zašto se zadrugari pljuvaju u lice? Izvini što prekidam vam vlog, nastavi. Sve je u životu prolazno, moj druže. I ljubavi i tuge i svi srećni dani. Sad kada je nema, neka plaču ruže. Ko uvelo lišće na jesenjoj grani. Svirajte noćas samo za nju. Ja ću da pevam, tugujem i plaća. Svirajte noćas kao da je tu. Samo u mislima vraća. I ako je samo u mislima vraća. Malo se uvodnik, radila se. Ne, brate, samo, ko se radi, ne boj se. Da će da ima za leba i to. Sve jedno, moj, kako se kaže. Tako je, boli ga baš u ovo. Nije more ni gladan. Tako je. Divni ste, brate. Hvala vam, majke mi. Ajde, nećemo puno da vas mučimo. Hvala malo vama. Odmorite. Popite malo vodice. Malo, popite malo vodice. Ovo ono, znači, razumeš? Okrepite se. Okrepite se. Hoćemo li? Hoćemo. Hoćemo. Jer, mislim, najbolje je da sve to gledamo. Mi sad možemo pričati, prisjećati se svega. Jesi ti rekao koja je tebi najzanimljivija situacija? Jesam. Koja? Bukvalno sam spomenuo Dalilu i Masku. Da, to ti je najzanimljivije. Evo, već je zaboravio i to što ti spomenuo, a zamisli kako je tek zaboravio oktobar. Da, pa da, nego sam sjetio se da si to pričao, ali nisam da si to. Zato što sam odmah od starta krenuo da bacam forice. Razumeš, kao vidi ova, brate, ne nosi se tako maska. Tvoj humor ga je zasenio. Da. Iskreno. Šta? Kao i mnogi gledalci. Šta da se otvara? Šta? Gledamo naredni prilog. Tako je, Ana. Tako je, kraljica. Ja ne vjerujem, hvala. Kaka kraljica! Novembar. Uništit ću ti život, uništit ću ti stvari, sve ću da ti uništim, zamrzit ćeš me najviše da se... Skini mi se s grbače, rekla sam ti, dovoljno si mi bio na mojoj grbači, dovoljno! Volim. Skini mi! Dalila, skine mi se, ja ti najozbiljnije kažem. A što ne trebate vrijeđa? Ne želim da slušam da me voliš! Dobro, ja to moram da kažem. Sad ja naravno. Ubijaš me! Postao si kao psihopata iz filma. Ja da to radim, Mičo. Ti bi sam sve to bi psihopat. Uzmi venčaj se s njom. On čovek pati za njom. Ne pati, Milane, nego je previše filmova gledao sa psihopatama gdje uništavaju žene kad vide da su srećne, a da više nisu srećne sa njim. Podrška za srećne žene. Što je? Da. Vidiš ti ovo i zlo? Da. Ovo nije normalno. Da, on meni se pretvara u psihopatu. Ma ne možeš se obratiti. Sa tom majkom, sa limunima, sa lupanjem glavom u zid. Alo, dečko, ostavljen si. Evo ja najgora, evo ja prevarila. Nisam prevarila, ali neka bude da sam prevarila. Evo ja preljubnica, evo sve najgore. Evo na tvoje oči sam s drugim. Evo sve, evo sudili me ljudi. Ne znam šta da uradim da se zgadim ovom čovjeku. Vidi, da ne budem sa Filipom, ne želim nikad više da budem s tobom. A dobro. Jel razumiješ te moje riječi ili da ti ih nacrtam ili bilo šta? Razumem. Skini tu burmu, ne blamiraj se više, nisam s tobom, neću biti s tobom i to je to, kraj. Ma nasisaj mi se bre, Lola, nemoj si sela pored mene slučajno bre. Ti ćeš meni da se dereš jedan milimetar bre. Ti ćeš meni da se dereš jedan milimetar. Loš!
Ujde, to, ne, ti ćeš mene polivaš. Ti ćeš mene polivaš, be. Ti ćeš me, beži, bre, gde ćeš, beži. Beži, bre, tamo, kretenku jedna, bre. Ti ćeš mene polivaš, be. Ti ćeš da se udaš za mene u zadruzi ovdje i da napravimo pravu svadbu i ovim putem da zamolimo velikog šefa da nam omogući pravu svadbu i da neke naše molbe usliši što se tiče ljudi koji su vezani za spoljni svijet, svijet prije svega naših prijatelja. Želim da prisustvujem. Hoćeš li da se udaš za mene? Jel hoćeš? Da. Na licu mesta bi ga. Znaš što? Zato što znaš šta sam ja želeo. Da. P***a jedna p***a. Evo, vidi. Vidi, vidi. Ne mogu, Milana, uvijek dolazi do ovoga stresa. Ne mogu ja. Je bi to stresno, ja. Mnogo mi je stresno, Milana. Ne mogu te pustiti, me zaobiđe me. Jelila, jesi stvarno loš želo dolazi? Da, Milane, pa vidi šta radi, to namjerno radi. Hvala. Ne mogu, Milana, odnosno nije. Znaš šta, ti sam bio samo počela priča o tome. Namjerno radi, niti sam ja postavila to pitanje. Uopšte nisam mislila na to. Vidiš kojim se stvarima bavi. Jel vidiš kako mi u prolazu dobaci te stvari? To je za mene jadno, ovo su poniženja koja niko ne vidi i ne privećuje. Ti plaćeš što si se posvađao sa Filipom, a ne zbog ove situacije. Nemoj spinovati priču, raditi to, ne manipuliše ni sa ovim ljudima. Kako možeš da kažeš da sam zbog toga rekla to? Znaš ti koja je moja želja bila? Znaš koja je moja želja bila? Ti si smeće, najveće proračunato, pokvareno, to je to. Mogla si da ne odgovoriš. Ma nemoj da mi se obraćaš više nikad. Evo ne ide mi ni s tobom. Uvijek će se imati... Evo ne ide mi ni s tobom, završavam. Toga. Ne ide. Ne ide zbog ne toga. Ide, džaba, koliko god se to ne ide. Šta sam ti rekao ne, sa strane? Ne, idi molim te, vidi da ti kažem nešto. Sekund. Radi šta želiš. Šta sam budi ti... s kim želiš. Druži se s kim želiš. Okay. I se s kim želiš, mene ostavi na miru. Ali sad ti meni nabijaš krivicu, ja nisam ne, ja stao tebi uz ne tebe. Ništa. Ja ću stati uz tebe. Nisi ti stao onda nikad uz mene. Ja sam jučer rekao ovdje, kad je bio Milan, šta jedan citat, meni jako drag, koji je izgovorio Mike Tyson, ja sam ga pred 10 godina tetovirao ovdje na ruku. Mislim da ona za mene samo još jedan oblak. Idem dalje kroz te oblake i valjda ću naći neku zvijezdu, ako Bog da. Samo ćemo tek tako, jel? Kao da se ništa nije ja desilo. Kako ću? Pa reci mi. Šta? Prvo poljubac. Ne može. Može. Ne može. Sa oblakom. Šta će ti poljubac sa oblakom? Šta se dešava oko svadbe? Će biti svadbe, malo se vratimo... Što se svadbe tiče, ne želim svadbu dok se neke stvari ne dokažu i pokažu još uvek. Sama se nosi sa svim što je uradila, jer ja se nosim svaki dan sa ovim i sa ovim. Što me razara. A to mi ona radi. A onda od mene traže potvrdu i traži zaštitu i da ja od čega da te odbranim. Odbraniti mene. Odbraniti mene od sebe. Odbrani mene od svojih postupaka, od svojih reči, od svojih dela, od tetovaža, od dece, od budućnosti, odbrani ti mene malo. Ja ne izlazim odavde 5 sati. Ko mene brani? Na sve sam ćutao da bi ti ostala čista. Da ne bi dobila ovo što ti ona govori, što je Sanja rekla i što će ti govoriti drugi. Ćutao sam, toliko sam gledao neke stvari, mozak me je boleo. Jesam ćutao. I prokomentarišem ti ovde kad si se šminkala. I onda ovde za nogu. I šta sam sve čutao? Ma ne, upravo, ja nema šta ja... Sve sam pokušao... Nisam jeo, bre! Nisam jeo! Nisam spavao, bre! Kidao sam se noćima, bre! Kidao sam se, bre! Ti šta se od mene očekuje više? Pa šta ja da radim, bre? Mamu više! Upravo je Dejan za sve što... Za što je rekao, ja sam sebe ustala, to je to. Posle se svi meni kače na leća. Što si nezadovoljna picom? Ma koja je nezadovoljna? Nemoj da bacim celu picu. Molim te, nemoj da me nerviraš. Molim te! Ko je rekao da sam nezadovoljna? Vičeš samo na mene. A što ulaziš u... Vičeš na mene! Ma ne vičem na tebe! U čoki završili smo raspravu, tačka! Neću da se svađam! Posle sa crnim stolom sve meni da ide preko leća. Ne ide tebi preko leća, sjedi. Neću više, tačka! Sjedi, majku, jebe. Tu jebem ti, tu jebem, mamu ti jebem. Nemojte me gurat! Tamo i kad ćeš čuo! Jebe, tamo i kad ćeš čuo!
Ti si čuo? Što je točko, pri? Nema ko da me gura, jebote! Ti si peder, k***te Federer! Kad pogledam nekad nju, znaš ono, vrati mi se to nešto unazad, ali onda opet samo sa tom cipom koji mi se... E, Darko, zbog njegove boli u grudima prema meni, ja tražim papire za razvod braka u realitiju od večeras. Evo. Super. Znači ovdje da se završi sve i sve da se fino... Ovo je Darko, nemoć. ...raščisti. Znači, tražim sada, ne znam kako to ide, s obzirom da ne znam ni šta mi je sa advokatom, ni ništa. Kolika nemoć. Papire za razvod braka zbog boli u grudima. Ajde, sada prođe. Neću, aj brođi. Nema, čara, aj majke. Aj brođi. Aj brođi. Aj brođi. Gdje ti majke, zašto smo doma sada? Ako budu bat samo krat, najmo. To je to. Slušao? Hajde. Šta vam je, alo? Znači, nisam samo ja problem, to su dve klose. Pa jedno, to dvoje! To su dve osobe. Ja nisam ja! Ajde, Peder, slušiš me, da smirite, molim. Slušao, jedna smrlo. Pokvarena. Ima, skriva mu je ono. Pa zato što je trebao Đole pridigne. Pravo da vređa. Ja ne lažem za nju, ja govorim ono kako je. I ona stala i kao sprda se smije. Plači sad, je usta. Sad plači. Eto tako. A ja ću se potruditi da plačeš svaki dan. Bude li se ovako ponašala, plakat će svaki dan. Ja ti kažem, i sad neću ni spavati u hotelu, spavam u sobi. E sad ja mijenjam tablo. E sad ja mijenjam ploču. E meni ovo ne treba. Gledaj, tvoj prizor mi je odvratan. Imao bi reakciju i ne bi, zato što reakcija se ne bi dobro odrazila na mene. Nemoj da me polivaš, majmune, da te celo gnjeviš. Ajde, proli me. Možda ti još zalijem. Možda ti još zalijem. Vidim, ljuzi na četiri piva. Možda ti još zalijem. Ljuzi na četiri piva. Nemoj da me guraš. Nemoj da me prskaš po kosu. Vi ste ljuzi na četiri piva. Nemoj da me guraš. Nemoj da me guraš. Provocira, pođe. Daj, ne znaš šta si pričala? Opet me prva! A pusti nju! Pa ne mogu! Zbog piva! Daro! Zbog piva! Je uživaš sad u to? Nisi. Iri se, Tara! Pivo. Ajde.
došla, raširila noge, svoje telo čuvaš za njega, tvoje oči, svoje telo. Pucamo se po belom, to je tvoje viđenje. Ja sam naš razvod doživio kao emociju i kao nešto što me je zabolelo. Nadam se da će moja majka biti sretna ako mi se desi sa ovom djevojkom, jer već radim na tome. Radim na svaka čast. Tako da nadam svaka se da će me podržati. Drago mi je, treba da podrži. Hvala. Treba da podrži sve što nadam se dešava kod vas. Nadam se. S obzirom već su na to, bila tri pokušaja. Kako je? Tri pokušaja dobro su bila. Izvolite. Nadam se u daljnim pokušajima da će uspjeti. Ono što ja želim. Kolega, gledajte iz kornera da date go. Ili probajte da ne bude korner, nego da bude penal. Samo vi pazite da se opet ne zateknete u opsadu. Ne, taman posla, hvala, daleko kolega od toga bilo, kolega. Hvala. Samo vi ispuštajte vaše semenke tamo gdje treba. Koja te rodila, je rodila, brata i oca. Sad kada se ode na Google, seks Filipa, cara Ida Lile Dragojević. Ti si ju prezentirao malo prije da te makla od svih, da je loš predstavila čovjek. I divno te je predstavio. Ona te financirala, ona ti kuću napravila. Ona ti PlayStation kupila. Šta si radio 5 godina? Njen tata mi je kupio PlayStation. Reci šta si radio, di si radio? Njen tata mi je kupio PlayStation. Di si radio 5 godina? U realitiju. Di? Gde si došao ti da radiš? Di u realitiju, bio 3 mjeseca, otišao dobio kaznu. Ja odem u jednu sezonu, dođem i izađem kao gospodin. Pa najbolje zna. Oprostili ti ljudi 50.000 da pobjegao si. Molim! Pa ti si ove godine i nagovori da pobjegnete radi belog što ti se unao u facu. Da pobegnemo! Da! Da pobegnemo! Ti si kući da ideš. Na prvu svađu si ti o kući da ideš. Piko! Žrtva ćeš biti. Ajde! Ajde mamu! Dođi, dođi da te ja sastavim. Danio si normalno. Nećeš. Ja kažem, osoba koja je imala tri ozbiljna fizička kontakta, meni se neće unositi i dirati. Niti će me iko ramenom gurati ili bilo šta. Ja ću se potući sa svima kojima. Nije vredno. Da dozvolim. Da dozvolim, ne. Razvalio te ko kantu. Ja ću te Dalila je moja, okay, nema care više. Dejan, idi zapali. Kad bi znao čime se hvališ, bilo bi te sramota. Eto, to je ono što on govori rekao o svojoj ženi. Hoćeš da ti iskaram sve kao što sam. Pa šta vam je, bre? Ne, ne, mamu, jebem ja. Dok je Dalila, mamu, volim. Ko jedna nešna sliče. Nešna sliče. Ajde, Dalila. Jebam, na klošaru jedan. Ja li pičko da ona. Znaš čim se hvališ? Jebem. Ja usta za sve ovo. Svaki dan će nam svaki dan. Broci, svaki dan. Ja bih ga još tako skažem, broci, ja. U karakteri sam najbolji, nijedno uvijek nisam. Ti gopla to je da oda. Vidiš ovo. Pa nemoj to da radiš. Ovo i ovo bi razlijela. E, to je meni. Da iskalim bljez, da idem u p*** materinu odavde. Evo, to je meni. A šta ti je sad? Ja ne razumijem uopšte tvoje. Ej, od cijelog ludila ja sam rekao moramo naći kompromis, dogovor. I ja ti rekao da ćemo pričati. I ti ona mi napravila. Ja ti rekao da ćemo pričati šta je s tobom više, šta ti je j***te. Hoćeš da izlaziš 150.000 puta odavde, ne razumijem. Ma ne mogu ja više vas izlaziti. Filip, molim te, nemoj da radiš to. Nemoj me razlači, molim te. Nemoj da radiš više to. Kad si vidjela, neće ni tebi. Isto mjerom. Nemoj da ti diraš moje. Ti si drolja. Ti si drolja koju može da j***o god oće. Nemoj da me štipaš. Nemoj da me štipaš. Ja sam ti pokazao da te mogu. Razbi. Razbi. Meni će poslat nove. Čim ostavim drolju, poslat će mi nove stvari. Čim ostavim drolju, poslat će mi nove stvari. Ti znaš šta si lagala dok me nije bilo. Ti znaš šta si lagala dok me nije bilo. Ti si drolja. Ti si drolja. Možeš mene lupat, ja te nikad neću lupit. Ti si drolja, ja ću te svojim postupcima istjerati iz ove kuće. Ja sam ti u p*** svršavo, muža si ostavila radi mene. Razbijaš mi parfem od Maje Marinković i moje parfeme. Razbijaš mi moje parfeme. Ja ne razbijam. Ja ne razbijam. A kad meni neko razbija, ja uzmem. Ostavi mi stvari! Ostavi mi stvari. Ja tvoje stvari. Ostavi mi stvari. Ja tvoje stvari. Vodite ovu oženjenu ženu od mene koju sam izdao i ostavio. Vodite ovu oženjenu ženu od mene koju sam iskršio i upršio i ostavio ju na javnoj televiziji. Eto, ono, ko bi rekao?
ko bi rekao da si te stvari desile, kasnije smo došli do još jednog novog dijela svijeta, još jedan novi dio reality je se uključio, dobili smo takmičarku koja je odavde, ali živjela je dugo u Americi, povezana je sa Kim Kardashian i sve ostalo, ta priča koja je krenula. Tako da smo onda krenuli u nekom drugom smjeru. Nevena je bila sa dečkom od Kim Kardashian. Šta kažeš, bre? Da. Ti si to zaboravio, moguće. Koji dečko od Kim Kardashian? Pa dečko Kim Kardashian i dečko od Nevena, isti dečko bio u jednom trenutku. Ne, ovaj, ne Dr. Kanye, nego... Pete Davidson? Prije tog nemam pojma. A neki, a? Čekaj, delile su dečka. Ko bi rekao? Čuda da se desi. To nisam znao, čovječe. Ma jesi, no si ti stvarno čovjek. To nisam znao. Senilan si. Dobri. Godine, šta ćeš? A, šta ćeš? Očekaj, od koje Nevene? Ljudi. Koje? Takmičarke. Nevene koja je bila u Americi, koja je Nevena bila u Americi. Aha, dobro. A što, šta? Ne, nešto sam... Ne, nego da vidim koji je dečko. Da. Eto, saznali ste jednu lepu triviju koju smo možda, ili koju ćemo možda zapravo iskoristiti kao neko mindfuck pitanje. Zašto da ne? Šta, koga boli ovo? Kada budemo nastavili s našim kvizom i kada budete nastavili vaše borbe za odlaske u Ceptar Hotel Vrnjačka Banja. Marijana se totalno prepustila Marku. Marijana i Marko već krenuli u akciju. Šta se desilo i kako je ta velika ljubav pukla, ne znamo. Ali znamo mnogo toga, a to je da su otprilike u tom nekom periodu, eto vidite, i Dalila i Dejan, totalno razumeš. Pukli. Pukli. Ili pukao njihov odnos, možda nisu oni, možda su oni tek sad oni pravi. Mislim, tek tad, pošto sad je već. Sad su već opet. Da. U stvari, možda i nisu, ali možda i jesu. Možda. To situacija se menja. Sve zavisi u kom trenutku pričamo. Ne, večeras samo stare situacije komentarišemo. Okej, okay. Nećemo da idemo. Nemojte, molim vas, sada... Ja čekam gledalci kada nam se budu javljati, svi su čekali novu godinu. I svi kažu, od nove godine ću imati favorita, od nove godine kreću dešavanja. Evo, danas je drugi, kreću dešavanja. Da. To je ona priča da se, da se generalno kao... Svi to, svake sezone to kažu, kao od nove godine kreće, u stvari. Da li zato što, ne znam, ono, to je imalo kao smisla kad su im dolazile porodice, pa im, ne znam, ovi kažu kao ovi ti je ortak, ovi ti nije ortak, ovi ti priča iza leđa, itd., itd., i onda to malo poremeti te odnose, ili nekim ulascima. U potom o tom. Razumeš? Da. Pa se promijeni tok realiti. Vidjet ćemo u kom pravcu će se ovo sve sada odvijati. Dosta je zanimljivo i ovih dana, ali jednostavno večera se koncentrišemo na ovo što je obeležilo 4 mjeseca. A koliko to sve krene u drugom smjeru, ja možemo pričati direktno iz iskustva što se tiče naše sezone. Tako je. Da ljudi koji su bili u top 4, njih čak 3 su ušli posle nove godine. To je Mensur ušao za novu godinu, tako dan znači, prije. Znači možda pobjednik tek treba da uđe. Marko Miljković koji je ušao kasnije, Anabela koja je ušla još kasnije. Da. I Iva koja je svoj, znači 4 ljudi, Iva je jedina bila tu od početka, da kažem. Ostali su svi nova godina. I evo, na primjer, što se sve promenilo, setite se samo pre, na primjer, u oktobru. Koliko su ljudi zvali i glasali Dejan favorit, Dejan favorit, Dejan favorit. U septembru je bila Viki, onda Dejan sad... A kako je sad ovih emisija već zovu ljudi i kažu kako im Dejan više nije favorit, kako ih razočarao i ostalo. Svašta nešto se promenilo i svašta nešto će se promeniti. Jer svaki kraj je novi početak. Morala sam. Vreme je da počnemo sa još jednim pregledom godine. Ćemo malo muzike ili idemo onda na pregled? Neka, daj malo da odmorim na 15 minuta, dođem sebi pa kad se vratim onda ćemo malo muzike. Vraćamo se sa muzikom. Pusti pregled, da mi nije dobro, brate. Pušćaj. Ne, ne boj se spadati, gledaj u te otac i majka. Ovo je kao kupa čista. I da se vrati. Ne spadaj se. Gledaj u te otac i majka. Mene izuzmi se. Dobro, smijeli se, dobro. Hajde, sad. Dobro, dobro, dobro. Ti ćeš me dobro. Dobro je. Nemoj, nemoj. Ne, fazi, fazi. Nemoj me spominjati. Ja sam... Daj, mame, zovi mene da ja počnem.
Polako, mamu. Šta ja idem u kuću, nemoj me spominjati. Sad te neko nagovorio da se opet igraš. Nego hoću da vas pomirim. Ti mene da pomiriš se neko. Moraš pustiti malu loptu. Glumiš frajera, bahato, koja glumiš? Ne, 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 bolji frajer od tebe. Žilko, šu jedan. Idi, eto ti onda on, boli me. Da. Glumiš tu frajera. Da. Seljačino jedna usrana. Nije. Seljačino jedna usrana, narkomanska. Žilko, šu jedan, tu ti mi spustila rejting. Viki! Ti mi spustila rejting, takva seljačina. Da ti bude čao što sam pipnula i sunce ti. Ti mata da ti. Nemoj si jako, to jako ružno što je. Naravno, šta hoćeš? Jesi ja. Ja ti nisam Marko, šta hoćeš? Nemoj da ti udavim. Nemoj da ti udavim. Ti mi čuo? Nemoj da ti udavim. To je jebo. Da ja udavim. Viki, Viki, Viki! Za mene moja strana! Ajde, gađi. Viki! Šta mene nekako? Na što ti ličim ja? Otkrit ću ti glavu, ozmo ti kažem. Na što ti ličim ja? Ništa, to je zahtev za sporazumni razvod braka. Bez, ovo je samo razvod braka, samo da se razvedete. Dobro. Znači, nikakve podele, ništa ne postoji, samo da ste vi okončali svoj brak. Dragi naši ukućani, razvod je upravo potpisan. Hvala. Ženo, jel ti shvaćaš da je moja greška veća od tvoje? Hoćeš ti da prokomentarišiš nešto što su ovi ljudi rekli za, i za tebe, Sanja, Martina, Čaprička? Milane, ja ne mogu stvarno. Okej, okej. Ja ne mogu da budem sa Filipom, to je to. Smiri se! Ja tu sramotu, ovo su jedan bre! Znaš šta se gleda u razu što po tebe? Još! Čekaj da otvorim vrat. I sramoš, posle svega! Posle s***a! Posle svega tebi, oni smetaju, te sam da ih zakonjem bre! Dobre je! Kad su jednu reč rekli! Dejane! Zaljubljen u mene? Da. Koliko? Mnogo. Umiram za tobom. Sanjam da noćima već mesec. Od 0 do 2? 3. Zašto mi prigovaraš tanjir hrane? Samo me boli da me nisi volio! Zašto mi prigovaraš tanjir hrane? Samo me boli da me nisi volio! Ja sam te volio, ja te volim još uvijek, ali želim tako da budeš! I što mi na vreme nisi rekao! Ne želim da lažeš! Da me ne voliš kad sam te klela u majku, kad sam te klela u zvenom redu! Ne želim da lažeš! Prestan se baviti lažma! Dobro večer još jednom. Ja sam Maja Marinković, ako niko nije znao, čisto sume, sobirao sam glavnu temu ovde svaki dan. Od večera se reality može da počne u pravom smeru. Toliko. Vodna! Ja ti mogu pružiti ruku, ako ju ti prihvaćaš. Izvini za neke stvari, meni je žao. Ja znam da ti nije bilo svejedno u nekim momentima, sad znam da ti je svejedno, ko što je možda i meni. Sad kad tebe vidim lakše i svejedno... To ti verujem. Nisam došla ovde da ratujem, ja sam ovde došla samo da... Ako ćemo imati konflikt, ja ne bežim od toga. Ako ćeš ti prva da započneš... Ja nisam prva počela, ti si ga samim tim počela kada si komentarisala mene na način na koji si me komentarisala. Ja sam tebi upravo sada odgovorila da sam pogriješila prema tebi i iskreno sam ti se izvinila. Dobro, okej, ja ne smatim da je to tvoje iskreno. Dobro, pa to je tvoje, kako ćeš ti da shvatiš? Naravno. Nisam znala da će doći do osmeha. Mislim da je pričam i ponašam se prišli. Na svake tri sekunde. Ne. Odjavljam se. Odjava. Ne znam kako ti objasnim. Neću da ti upadneš u bilo kakav trip ili da se ti stripuješ nešto. Da se to još se pokvari, da. Da se sklonim? Ne. Pričat ćemo sutra, Marija, umora. Šta? Sutra ćemo pričati. Umora. E, ali jednom je isto neko. 60 minuta, reću ono što mislim i što je tako i... A ja samo ne znam šta možeš još da kažeš što nisi rekao večeras, ali dobro. Da koliko ne znaš koliko ti ljudi... Hoću, da si pošmrkala koliko grama. Slobodno, meni mrtvu majku nećeš. Meni mrtvu majku nećeš, samo se ne ulazi u fuj. Ti si u startu krenuo s sramoticom, prvo sa ovom devojkom, ti se nije ni dopala. O tome ti pričam, Dalila je kasnije nešto drugo.
Dobro, to je ono, to ljudi, ja znam kako, imam ja mišlju o tome. Nije ona meni kriva za moj odnos s tom, to je na stranu. Normalno. Ona je kriva zato što je mene komentarisala na najgori mogući način. Ne, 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 to mene ne interesuje. Ona se zaljubila u mene. Što me boli ovo što se zaljubila, ta žena se... Ja imam isto mišljenje kao što imaš i ti. Znači, jednu ružnu riječ nikad nisam rekao za tebe. Nikada neću, nikad neću reći za tebe i ne mislim ružno o tebe. Jesi ti meni rekao da ćeš razgovarati? Da. Kada? Rekao sam da... Jesi rekao da ideš, da ćeš me čekati ovamo? Čekao sam to. Što je ti? Sad sam krenuo da razgovaram. Sad si krenuo, ajde razgovaraj. Hoda je bitno, razgovaram sad i ne moram više razgovarati. Zaboli me baš koliko ćeš da razgovarati. Muž i tamo ona se brineš da ćeš sa šalerom da neko razgovara, bog ti. Ne, ovo nema nigde. Ovo samo u Srbiji ima, kunim. Mogu ti samo nešto reći, kunim ti sa majkom. Ajde, budi ozbiljno. Koji što si me ostavio trudno samo? Ja sam tebe ostavio. Ti. A što, treba da nastavimo naš pakao? Jel to treba se nastavi, one budalaštine? Jel to treba nastavimo kakvi smo imali ovdje? Ponašali smo se sramno. Sramno. Samo idi, molim te. Dobro, nema potreba plaća. Mislim da meni je, da, meni je lako. Ti misli da je meni do jaja. 59% glasova nakon ovog duela ima... Milica Veselinović. Milica Veselinović, Milica ostaje u zadruzi, možete da joj čestitate. Veliki budžet ide za Maju Marinković. Maja Marinković je djevojka s kojom sam ja bio, od kad sam bio sa njom u odnosu, nisam bio ni sa jednom drugom djevojkom. Da, to je istina. Sve što se izdešavalo na kraju sezone, nisam ti verovao ono što se desilo, da si bi ostala u drugom stanju, nisam verovao sve do trenutka kad do trenutka kad si došao tu. Jer nisi zlatna i nisi sve. Kao što sam ja tebe ispoštovao 100 puta. Za tebe sam vidim presveta Marija. Da drži morale prilike, apsolutno. Ti koja si prva meni moralisala ovde, nazivala me... Nisi, ja sam imala pravo ti kažem da si ti razvratnica koja se... Tebe sa svojim šovalerom na pola metra od svog muža. To možeš da kažeš, meni nije muž, a ovo... Skloni se smečaru jedan. Skloni se smeće jedno, ne želim da te gledam očima. Iz kompleksa sam na karaku, izvini. Volim te. Maja i car. A oni su zajedno? Da, pomirili su. Pomirili su? Da. Više prca. Da. Šta se to zapravo dešava? Jako loše drvo se osjećam. Imam tu svoje prijatelje koji pokušavaju da me podignu na sve moguće način. Imala neke ružne snove i... Baš ružno se osjećam. Ne bih željela da mi se desi trudnoća sa njim. Nisam se ja pomirila s njim zato što se ti klonio da se nekome svetim ili što ne. Ja njega volim. Kad bi Dalila eto zatrudnila i dala tebi na odluku da ti odlučiš šta će biti s tim? Normalno da bi odlučio da radi. To bi promijenilo moj život, cjelokupno. Dejane, zašto svi misle da bi se vratio na staro, pa nisi valjda lud čoveče. Hvala gledalcu koji je postavio pitanje. Naravno da se neću vratiti na staro. Tiše! Skini mi se, skič me, ne zanimaš me ni u jednom segmentu života, razumiješ? Nemoj se nastavljati sa mnom. Skini mi se, skič me, nađi sebi priču drugu. Očigledno ona ima emocije prema meni, ne kapiram njenu raspravu prema meni. Što te briga što ja komentarišem? Šta tebe briga što je meni ko uradio u životu? Šta tebe boli u... Šta ti je ispričala Tara, s kim je Maja misli da je trudna? O kome se radi? Koliko je kasni? Koliko se viđala? Ja trudna nisam. Evo, ja se ne mešam. Ono što mi je Tara rekla... Ja ne pominjem iz Medrava ništa. Ono što mi je Tara rekla na krevetu, sad jeste da je za čorbu pitanje i da Maja sumnja da je sa čorbom trudna. I za more sam. Ima ludilu kraja sumnja.
Ja sam snađen da vaše zajebancije, znaš. Iza će zajebancija, nema ništa. Razmeri ste. Nemoj, molim, nemoj, molim, nemoj, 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 nije se dobro. Želim da se izvinim njemu za sve što je morao da gleda i što će vjerovatno još pretrpjeti kroz neke klipove i koji nisu bili pušteni. Ja ne vjerujem nju uopšte ništa. Ja jednu reč ne mogu da povjerujem. Ja sam rekao 5 godina za koje sam smatrao da su idealne, sam počeo da sumnjam zato što je nemoguće sve ovo desilo. Pritom, što kažu vamo, nije se ohladilo od posljednjeg seksa, dolaziš sa mnom da priča. Da, to je jako čudno, iskreno. Mislim, imaš seks u nedelju, u sredu dolaziš da pričaš sa mnom, nisi pričala 2 mjeseca, si me useravala. Kaži! Ma, bolo me, šta se očekuje, bre? Ajde, smiri se, šta radiš više? Ne ponašaj se kao idiot, majke ti rođene. Ne ponašaj se. Ne mogu više te da objasnim šta mi se dešava. Ne mogu, brate, mi... Nije, slomljen, samo je treba. Nemoj samo da udaraš, Dejane. Ti si komentarist? Dejane! Šta će ko da misli u ovoj kući i šta će ko da priča? To nek ti bude jasno. Ne zanima me. A ti se vodi svojim mišljenjem i svojim stavovima. Da, ja želim da obavim razgovor sa tobom, ako ga ti želiš. Ako ga ti ne želiš, ja ću i tu da te podržim. Što ti pričaš? Da ona o mom voli i njenom odnosu. I da tvoj muž nema pravo odnosu da priča nakon 5-6 godina o mom i tvom. Šta je ovo, Darko? Pa to je to da si smiješna, da si zaludnicu. Znači da si zaludnicu. Ti si izobrena osoba meni da propisuješ dijagnozu. Ti da meni pričaš neke stvari. Nemoj da ja počnem pričati onako kako si krenula pričaj u početku izlaganja. Da ja počnem pričati neke pričaj stvari. Pa bolje pričaj, ne. Pričaj, koristoljubljivi. Ti se udala da bi se ne možeš da poniziš, vjeruj mi, nikada. Vjerujem, vjerujem. Vjeruj mi da ne možeš, da te neko toliko ogavnih riječi si izgovorio da mi sve što ti kažeš postaje presmiješno. Pa meni si ti toliko postaje kroz odnos sa mnom smiješno, i ponašanje sa drugim ljudima. Ja bi zaista voljela Maji da pokazala, kažem stvari koje do sada nisam rekla. Ti si meni pokazala da si toliko loš čovjek, bezobrazan i sve ono što su ljudi govorili. Kome ti baciš? No ti si kvaran, ti si ko do tebe, ko do tebe, ko do tebe, ko do tebe. Pitate ko do tebe, ti nisi u redu prema meni, ti lično nisi u redu prema meni. Šta glumiš ti cijelo večer? Šta hoćeš sad, hoćeš svađu na silu? Gledaš u kameru, jeli? Počeo si ko Janjuš da radiš glavom. Ne možeš da kažeš dobro. Filip Car ostaje u zadruzi. Nažalost, Magdalena sa samo 11 glasova napušta zadrugu. Za drugari vreme da se pozdravite sa Magdalenom. Malo vina, malo dima, puno tuge u očima, nekad reči tako malo znače. Sve je jasno ko na dlanu, sve reči u čašu stanu, i noćas će kafana da plače. Samo uspomene lete kao dim od cigarete, negde gore s muzikom se druže. Ako neka čaša oda, neka putuje do poda, zašto nije izdržala duže? Kap kiše u okeanu, za kafanu na Balkanu, koga briga ko noćas plače? Nek boli još jače.
plače i sipa. Voli još jače otpevo zato što ti noge otpadaju. Da, i voli ga još jače. Izvoli, mislim, brate, ovo, sedi. Čovjek je planirao da stoji 3 sata, je li tako u klubu? Da. Da, nekad moraš. 3 sata. Pa stoji, šta ćeš? Brate, do kad ste najduže ostali? Samo što mu u klubu daju pare. Do kad smo najduže ostali na svirci? Tako je. Do 3 popodne. Do 3 popodne. A počeli u 2? Počeli u... U 3 popodne. A prethodni dan. A ovo, brate, znači 24h, a? Hvala. Čekaj, reci mi, šta sviraš onda posle toliko vremena, brate? Ponavlja. Postoji toliko pesama koje znaš da sviraš? Pa ponavljaš 2-3 puta. Ponavljaš, da. Ima pesama koje se ne sviraju, ima pesama koje se dosta ponavljaju, ima pesama koje su dosta popularne. A i uvek ima neko ko hoće da zapeva. Da. I, pa ga uzme mikrofon pa neće da vrati. I neće da vrati i onda se to tako podugovlači. Uglavnom su to neka velika veselja, uglavnom se tu pravi po neka pauza, uglavnom tu bude i neki DJ. Da. I bude pauza. Večeras bi ja bila ta koja otima mikrofon, ali mi ne dozvoljavaju. A ko ti to ne dozvoljava? Hajde, ali gledaj. Evo. Evo. Ne, šalim. Evo, sad si sama rekla. Specijalno za vas, Ana Radule Radulović, je li mikrofon povezan? Ne, ili, povezan je, može je ovdje povezan. Da se stavi? Ne, može tu da se stavi. Daj mikrofon ovdje. Kako me gleda? Da, sad ćemo ti objasniti šta ćeš da radiš. Ajde. Ana, ti sada imaš solistički, thank you. E, a za tebe jedan specijalan poklon, brate. Nemamo dve, ali evo jedna. Ali to je nagrada, da. Ovo je prava priča. Dakle, moram da ti uručim ovu... Mogu ja da uručim? Mogu ja da uručim? Šta ti se hoćeš da radiš? Pa malo pre si mi rekao da se nečem, hoću da uručim. Pusti se, uživaj. Uživaj, opusti se, to je sada tvoje. Ne, uzmi ovo sve, znaš. Aha, misliš kao... Ovo, sve u fulu, Ana je sada... Šta ćeš da sviraš, brate? Šta ćeš da pevaš, Ana? Reci koju ćeš pesmu. Test. Znači... Ne, test, nema ta... Ana, nema test. E, Ana, hoću da otpevaš. Ja sam noćas jedna više, s kojom nisi tu. S kojom ti si tu. Razum, i sve, i vi. E ovako. Test, lagana, cesta. A sada, specijalno za vas, dragi gosti i dragi slušalci, kraj malih ekrana. Ana Radulović. Hvala. Dobrodošli na moj nastup. Ekskluzivno večeras sam htela nešto jako bitno da vam otpevam, ali pošto me muž upravo gleda, ne smem jer je meni zabranjeno da pevam. Tako da uživajte u emisiji, uživajte u Red televiziji, a ono što sledi jeste sledeći prilog i šta se dešavalo... I šta se dešavalo krajem oktobra? Makar reci, dobroveče Beograde, dobroveče Srbijo! Dobroveče Beograde! Dobroveče Srbijo, čujemo li se? Neka gori Ušće! Večeras gori Red televizija! Zaplakaću, drhti mi glas! Hvala vam što ste došli u velikom broju! Ne, to je to, ne mogu. Ne mogu. Ajmo nam, pusti pregleda da ovo blame, ovo sreću montaž. Pusti pregleda. Nič. Decembar. Normalno da imam. Evo, cura se smije, znači... Ja uvijek u životu imam za svim. Ajmo! Idemo! Da je snimljeno. Paš, nemoj. Miljana! Daj mi gledaj. Duži je na kraju. Miljana! Stavi vode. Daj, ustavi. Miljana! Miljana, nemoj se. Da se pogledaj, ima razgled. Miljana! Šta radiš, no boh te? Pa si normalna, lezi tu. Svi koji pričate za mene da sam dno. Ja ću se izboriti sa svim, ti mene možeš vidjeti do sutra. Izboni se, za šta hoćeš? Možeš do sutra da me tjeraš sa suze. Dobro je, sad nema potrebe. Do sutra možeš da me tjeraš sa suze. Ajde. Ne, ne. Da bi ti volao. Nećeš dobiti, nećeš. Do sutra možeš da me tjeraš sa suze. I onda posle ideš kod Miće. Posle ideš kod Miće i govoriš da Miće mene. Posle ideš kod Miće da mene Mića kao štiti, jeli? Dobro. Nema potrebe, lagano. Ne, pazi mene. Pazi. Šta radi? Dobro. Pazi, Dalila, papiri su mi tu svi.
Prska mi usta direkt do ovo. Možeš da me štipaš za vrat. Dobro, polako, polako. Ako si navikla u određenim odnosima. Ako si navikla u određenim odnosima. Vidite šta radi, Bane. Dobro, dobro, dobro. Kao deca ste neka, polomit ćete cep. Nemoj kapu, molim te. Nemoj, to mi sva kapa matora ne napravila. Nemoj. Nemoj, nemoj, nemoj. Ajde, beži tamo. Nemoj, deki, nemoj, deki. Nemoj, deki, nemoj. Ajde. Ne, pa nemoj samo šoljo mi slomite. Ajde, dođi vam, ajde se. Pomeri se, ajde, dođi, ide na Dalila, ja sam tu s tobom. Dalila, Dalila, Dalila. Dejan je! Dejan! Srce će ga koknuti u ovoj vodi. Dejane, zašto takve... Ćeš za ovo što si rekao, tebi raspala. I tatu i mamu. Kurvo raspala, ću ti mamu. Vidi ovo, ovo što sam ti sad napravio. Tebi i tatu i mamu. Ajde, hoćeš da me pogodiš sa nečem. Slušaj me sad. Ajde. Ovo što sam ti sad napravio. Ajde, Klosar. Ovo ti je ništa. Ajde, pokazi još. Aludiraš mi cijelo vrijeme pokazi na mamu. Pokazi još. Ti meni prvi spominješ mamu. Ti meni prvi spominješ mamu. Produkcijo! A grizeš me? A, grizeš? O! Uđite ovu. Slušaj, ovako. Ne, ne, care, care, care! Još jednom care. Me udari o grebi, zaklaću te! Još jednom care. Me udari o grebi, zaklaću te! Jebnoj ti majku! Još jednom, zaklaću te! Klošaru jedan. Zaklaću te, kurem ti se, Maj! Ajde! Ajde, klošaru jedan! Daj mi stvari! Daj mi stvari! Ne, bravo! Odmala, bre! Ajde, si mi odmala, jedno udari me! I uzeo bi njenu glavu i stavio bi kao primjer u centru grada i rekao bi ako, evo, primjer srećne žene, svi koji je podržavaju, od kad je krenula da bude srećna, podržava Stanija, ona žena kratko ošišana, kako se zove, sve te se podržavaju sreću. Ko podržava ovo? I tebe i njega, Cedevita, popišam si na Cedevitu i na sve. Ti si odraz mene, ja odraz tebe. Stani na ogledalo kad se češljaš i sve reči koje ti govori, sve što on kaže njoj, mene pogodi. Naravno. Jer je to moja bivša žena. Odakle mi ideje za takve stvari? Dobro, pogriješiš, Dalila. Dobro, zaljubila se, pa šta da radiš, zaljubila? Pa dobro, odlijepila si, prošlo te gotovo. Ajde, ajde, ajde. Aj. Molim te. Molim te, nemoj da me bacaš, mater. Alo, skloni se. Radiš? Pa bolj, pa sam ovdje, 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 pa iskopat ćeš mi oči. Ljudi, te dođe ovamo. Iskopat ćeš mi oči. Ajde. Ustani odatle. Iskopat ćeš mi oči. Ajde, ustani. Oči ćeš mi iskopat. Ustani odatle. Vidiš šta je mu uradila. Vidjet ćeš mene narednih 7 mjeseci. Vidjet ćeš možda kurvo bolest. Ti mamu. Nebitno je sve. Sve će ovo jednog dana biti juče. Vratit ću se, ja ovo nisam. Ja nikada u životu, ja sam žrtva lošeg izbora. U borbi što se život zove sam pobednik. Miljana! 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 Prestani! Nećeš me ubiti. Nećeš me ubiti. Pusti mi ruku. Vidi, vidi, nećeš me ubiti, ja ću te ugušit. Ja ću te... Ma ne, isto će me držio. Ili obezbjeđenje nek dođe. Plačem za odnosom s tobom, plačem. Plačem za odnosom s tobom, vjerujem. Vjeruj mi. Vjeruj mi. To mi je kazna, ona mi je kazna za tebe. Ja sam...
Mrš unutra, kurvo, raspala. Mrš unutra. Mrš unutra, kurvetino, raspala. Majku ti je... U p***ku. Ajde, ajde, odi vamo. Odi vamo. Odi vamo. Odi vamo. Stavi mi stvari. Stani, alo. Milice. Nije dano te bravo, izne. Koga ću da nastavim? Dođi. Ti maše, ona mene preko glave. Ti vidjela da mu preko glave? Batali, batali. Dobro, samo da piškim. A stani, molim te, stani. Molim te, ne pusti da piškim i da ne izlažem taj pes. Molim te, samo da me prođe bez pusti me da uradim ono što sam ja zacrtala. Stani, a nema razloga da ti malo ostalo. Ljubavi, molim. Samo trenutak. Ljubavi, manj. Drži vrata da piškim čas. Stani, priču, stani! Pusti me! Pusti! Kamere te snimaju! Neka me snimaju kamere. Kako si? ...91% glasova gledalaca u ovom trenutku ima... Lorna! Dalila! Dalila, ja ti čestitam, ostaješ u zadruzi. Lorna ima 9% glasova i napušta zadrugu. Zapraći me i sve. Ja! Zašto? Pa evo ja sam ih uzao! Šta ćete? Evo vidjet ćeš šta će biti! Šta? Evo ja sam uzao i budžet! E pa znam da si uzao! Evo budžet! Pa vidjet ćeš šta će biti! I šta ćeš? Vidjet ćeš šta će biti! Vidjet ćeš! Šta? Vidjet ćeš šta će biti! Šta će biti? Prestani tako da se izražavaš prema meni! Prestani kad ti kažem poslednji put! Glasam i ti koji pripaš ti mi ovde je! Sad govori ovde je! Sam udatu ženo, ti pričam da zvoljava za tom grli. Ja ću ovo srvi da se napijem. Fuj! Vi mene ovdje niste zaustavili kad sam jebo udatu ženu, zaustavljate mi u krađi para. A prije na minut tebe grli! Ali to je tvoj izbor bio, ne moj! Da! Da, nemoj da lupaš. Sačekaj da ti objasnim nešto. Sačekaj, nemaš od lupanja ništa. Molim. Nije mi logično da ja instinktivno idem na Mihića koji kreće prema tebi. I da... Sačekaj, stani da ti objasnim. Nemoj! Pa ne! Ja znam! Ko što vama radi, bre? Dene, dene, molim te. Zašto više? Jebi mamu u p***. Jebi ti sve što imaš po spisku. Jesi čuo? Jebi ti mamu u p***. Klošaru jedan najveći! Šta me spominjaš više? Klošaru jedan! Klošar si bio i klošar ćeš ostat zauvijek! Dokad više da lažeš? Šutali su ko p***, gurali nas u to! I gurali nas u to! Kreni! Trebali su nas pre... Ej, drži ju! Drži ju! Ne, ne, ne! Kreni! Šta bre, šta nema? Šta ti je? Ona meni se ovim ne zna. Evo si... Doli smo odluku da Miljana bude diskvalifikovana zbog toga što je Zori razbila glavu dok je spavao. Gotovo, ende! Ende! Hoćeš me tući što prekidam? Evo tuci! Dođi, ajde. Evo tuci! Dođi! Tuci, jel prekidamo? Ajde! Ajde!
dođi. Daj da te ubacim za švinjem, majku ti. Sad si me udarila, nikad više me ova osoba neće udariti. Sad si me udarila u oko, majku. Majku ti je... Majku, nikad više. Ajde, dođi. Stoko, sotono. Dođi. Sotono, dođi, klošno, nikad da me više majka meni da ima slomove što me tučeš. Naravno, a što ti meni radiš? Maknite mi, Sočiju, mi umaknite. Maknite mi, diskvalificirat će me. Ajde, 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 ajde da vidimo, ajde. Kunem ti se, majko, ajde, ajde, kunem ti se, majko, udarit ću te. Udari me, udari me, udari me, udari me, udari me, ajde, udari me, udari me. Dođi, udari me! Dođi, udari me! Jebem li ti majko! Čekaj, malo smiri. Ti znaš da je moje izvinjenje bilo iskreno, a ti si ga ovdje predstavio svojim prijateljima da je lažno, saslušao njih da je lažno i onda došao u radio i iskrivo mene. Ja sam rekao, kada si prišao u garderoberu, po čemu bih rekao da je bilo iskreno. A po onome sve što radiš i kažeš, samo sebe demantuješ. Ne vidiš. Ja sam Nevena, doputovala sam iz Njujorka. Inače sam rodom iz Lazarevca, ali sam veći deo života provela u Americi. Možda ste me gledali u nekom drugom reality formatu. Ćao, dobroveče svima. Ja sam Ana Jovanović. Živim u Beogradu na Zvezdari. Imam svoj kozmetički salon na Zvezdari. Uvijek sunce neko unutra ima. Dođu vama, slobodno se pozdravi. Ajde, kao da mislim izlazi. Slobodno se pozdravi, ne ujedamo. Ne ujedamo, je. Čuo sam da ujedaš, brate, pa sam došao da vidim kada je to bilo. Ne brini se, ne ujedamo. Dođi kao da predstavi. Kakve emocije, bro, družino, sećam ništa prema njoj. Bukvalno. Ja ću vam sada reći vama i dragim gledalcima da 89% glasova nakon ovog ovonedeljnog duela ima... Maja Marinković, Majo, ja ti čestitam, ti ostaješ u zadruzi. Čestit je Petar Vasić, nažalosa. Danas glasova napušta. Samo mi tvoja rečenica, ona kad si jednom rekao, kad bude upala u depresiju, nećeš znat da izvučeš nikad. I samo mi je to odzvanjalo u glavi, samo mi to i sad mi to odzvanjalo non stop i plašim se toga. Ali ja ti kažem, ja ću ti pomoći uvek. Ustani mi sa kreveta! Šta nije jasno? Anđela... Ustani mi sa kreveta. Jel te sramota da ti koja ideš po kući, pljuješ me, dođeš i legneš u moj krevet? Jel te sramota? Zarad tebe? Šta zarad koga? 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 Sad ću ti ispolivati. Ajde, ispolivaj. Evo, ispolivaj. Ajde, ispolivaj. U onu trojku. Ispolivaj. U onu trojku. Ispolivaj. Ajde, udari slobodno. U onu trojku. Slobodno. Pa se tamo ranete krebiti. Mene gaziti nećeš. Slobodno, ajde. Mene gaziti nećeš. Može svašta. Uj. Nalazite volim da ga nema. Stvarno ga. Jel' tako? Ljudi me gledaju što ulazim u studio, a jedan kapon. Ne, ja sam sve vrijeme razmišljala, imamo mi i pesmu koja nam je obeležila sezon. A to je? Nekima u kafani, malo smo i ovdje pevali, ti si pevao i jutarnjem. I ako može, može jedna pesma specijalna? A ja ću da krenem s tobom, može? Ej, Nina, Nina, ali kako ide iz početka? Baš... Kad sam to dopustio, sve zbog lukog ponosa, drugom te prepustio, baš sam bio mlad i lud, zato sada živim sam, sve bih dana si tu, ali nazad nema sna. Hey,
majke. Nema ispunjenja mojoj želji. Hej, Nina, ni na onom svijetu, ni na ovom. Nikad više mi pod istim krovom. Nikad više mi pod istim krovom. Brate, tebi svaka čast, te si primetio, molim te, Ana, malo pre kako je uzela mikrofon, tako je crko. Tako, Mika, kako je ona uzela mikrofon u ruke, tako je on prestao da radi, bre. Pa, neko mi sad nešto neću. Hoćete ovako, rekla bi sad nešto, ali neću. Aj, reci, molim. Pa i mikrofon bi pokvarila. Jel to, jeli? Ne, ja nisam ništa rekla. Pa reci! Pa reci! Znaš što? Pa rekao sam. Pa reko. Pa reko. Pa reko. Dobro. Ja. Ajde ovako, imamo da pogledamo i posljednju stelinu za večeras koja je pripremljena. I onda ćemo da se vratimo i lagano da odjavimo celu čupricu. Eto, malo smo pošjedeli. Malo smo pevali, tako ćemo i da se vratimo nazad sa jednom pjesmom. Smislite koja će biti i što se ono kaže... Misliće Ana. Tako je. Što se ono kaže da vas ne gledam više. Šalim se. Dobri ste momci. E, ajde da gledamo pregled. Malo je vremena ostalo do kraja, tako da moramo pregled odladati. Zašto ne? Pušćaj! Šta je s tobom? Ne dozvoli da se glupiram ovaj. Znaš što ovo liče? Ja me voliš. Voliš ti mene? Odgovori mi na pitanje. Voliš ti mene? Pitala sam te prva. Da. Ja sad ne počet sad nije stužno. Zato. Nemoj da ti padne na pamet, da me daviš još tipa. Odgrišću ti glavu, vjeruj mi, odgrišću ti glavu. Znači, nemoj da te palo na pamet, da me štipaš ili gremeš ili udaš. Odgrišću ti glavu, mamicu ti majku li odgrišću ti glavu, kurvo mala, odgrišću ti glavu. Odgrišću ti glavu. Znači, nemoj da ti palo na pamet. Da, da, ne! Majku li nemoj da ti pala na pamet, draga smrljiva, j***li ti mamu. Nemoj da ti pala na pamet, kurvetina mala naspala. Šta mi pobacala ova kurvetina stvar? Kurva majku joj, ja više j***. Skini mi s***ca više, sprdačinu mi radi. Daj mi pomozi. Pusti me da proću. Marko, p***u maternu, popušit ćeš mi. Sve, sve, sve. Joj, vidi ovako, makni sam ju. Sve stvari. Ajde, idi uništi sve. Idi uništi ja ću tebe. Idi, p***o, sve. Sve ću ja tebi. Idi, idi uništavaj. Slobodno. Slobodno. Šta je, jel hoćeš da bacim? Takni mi još jednu stvar, uništit ću ti život. Još jednu stvar mi takni, život ću ti uništit. Ti meni pričaš da sam ja kurvetina. Još jednu stvar. Ti meni pričaš. Kurvetina si, svi ti govore. Prvi Đedović pa šutiš. Prvi čorba, drugi čorba pa šutiš. Svi ti govore. Pa šutiš, pa na moju sramo... Pa trebaš i ti. Da, jel njima šutiš. Pa trebaš i ti. Njima šutiš. Jednostavno smatram da je možda najbolje. Da razumiješ da ste nam drugari. I zbog tebe i zbog sebe. Razumeš? Da se jednostavno ne gušimo.
Ja sam i tebi rekla da u nekim situacijama sumnjam u tebe, da li stvarno želiš da imaš komunikaciju sa mnom, da budeš uz mene ili je tvoja igra. Ja sam to rekla i tebi. Mogu istrpiti neke stvari. Aha, gde si kurvetino? Šta je? Šta je, kurvo? Ajde. Ajde, kurvo. Ajde, pakao ćeš mi raditi, jel? A pakao ćeš mi raditi. Ajde, kurvetino. Ajde, kurvo, raspala. Kome ćeš ti? Ajde, kurvo. Ajde. Ajde, kurvo, raspala. Ajde, udar, udar. Ajde da se gađa. Budeš li me zajed... I budem li ti predmet sprdnje? Ja. Jer ja sam iskreno se tebi izvinila od još radija za stvari. Budeš li me zajebo? Večeras ćeš mi se iskreno izviniti. Evo ja ti kažem da će ti život postati pakao ovdje u zadruzi. Ajde, ajde šveki. Nemoj da diraš, ostavi. A ne? Jel tako? Onda prestani. Neću. Onda prestani. Nećeš prestani. Ne diraj, ostavi. Nema problema. Ne diraj, hladno je, nemoj da mi... Hladno? Nemoj da mi bacaš stvari, ja tebi ne diraš. Što je hladno? Ostavi... Evo ti pakao. Hoćeš da krenemo dalje s paklom? Osim, nemoj mene da držiš. Ajde. Ej. Nemoj preko mene. Ne, ne, preko mene neće moći. Stara nesrećo. Ne, ne, rešavaj sa svojom... Vidim ti u kestenima maglu. Maglu ti vidim u kestenčićima. Otvori mi vrat. Otvori. Otvori mi vrata. Otvori mi vrata. Otvori mi vrata. Otvori mi vrata. Reci mi, da li si možda misliš da si ti razlog u nekom momentu bila njihove svađe? Pa, očigledno je da jesam, ali ja za to, na primjer, uopšte nisam dala povoda. Nemoj misli da si mi priš... Oj, ne mogu ništa. Vidite, nasmeju se na Menci Fensi, kunem ti se. Ja ne znam ja. Kako ja tebe toliko volim. Ja ne mogu da opišem moj osjećaj prema tebi. Ja... Tek kad sam ostala sama, posle svega, počela sam ponovo da spominjem. Razumeš? A dok je to sve, da sam imala snage. Pred svima si mi se smeju, pa! Nisam, ovdje. Njoj si se smeju! Pred svima! Nisam, stani, dođi kod vas! Milice! Dođi kod vas! Alo! Milice! Stani, stani, stani! Stani, ej, ljubav! Stani, stani, stani! Stani, stani, dođi kod vas! Alo! Alo! Alo, dođi kod vas, dođi kod vas, dođi kod vas! Ajde, zađite, ništa, sve, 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 koju imaš i koju nemaš, nemoj ti mamu ustanat. Kurvo usrana, nemoj ti familiju da vim. Češ ti mamu svoju. E ja nisam onaj što ti trpi, eto ja ti kažem kako ću. Nemoj ti familiju da vim. Nemoj da me polivaš, nemoj da me razbijaš. Nemoj ti mamu da ti ostavi. Nemoj ti mamu u da ti kravo usrana. Ajde! Ti majku, nemoj me, nemoj da mi radiš to, odletit će kamen u moju glavu, imam problem. Ajde, ajde, bježi, pa trči, trči. Bacit će mi kamen, čuje majku, idi, idi, idi. Jeva je luda, moja idim za nju. Idi, ajde, ajde. Mater, ustaj. Idi, kraj, ajde. A sa 14% glasova zadrugu ove noći ili ti ovog jutra napušta Mija. Šta ti, Dalila? Da ne mogu da se skoncentrišem ni na što ovdje više. Ne mogu da shvatim ja samu sebe, da shvatim njega, da shvatim kompletno dešavanje. Ne mogu da shvatim ništa što se izdešavalo ovdje. Šta da shvatim? Šta da, ne razumijem šta da shvatim. I sinoć je intervju rekao da on ne misli da, da tebi može, da je to sad tebi oprostio. I onda ja kad mu kažem... Nisam čuo šta si! Jan, stani! Evo! Nije bitno sad to! Aj, zaustavi ga, molim te, mensure!
Sete vas dvoje. Odmorite malo sad. Pa ne kapiram čemu dobacivanja više. Podišiš mi želudac, želudac, želudac. Zolander ove sezone i dalje ide na 100%. Opa! Bravo, Zolander! Ne, ne, ne. Pa igrice tako, objasnijem svoje pravila. Ja ne dozvoljavam. To je za mene fizički kontakt. Ne može. Nema potrebe, nema potrebe. Ne, ne, ne. Ne možeš. Ne možeš. Ne možeš. Ne možeš. Koga ti guraš? Koga guraš ti? Koga guraš ti? Ti materina ona! Dalila, molim da razmiriš. Šta ti guraš njega? Šta je ti? Šta guraš ti njega? Ne može da mi zaljepiš šta. Šta guraš ti njega? Šta? Ko si ti da ti se ne lepiš lak? Ne može. Pa, nema se lepi, jeli? Nema da se lepi. Da. Šta mi trebamo da lepimo jedan drugo ili ona bilo kome? Ja ne dozvoljavam. Ko si ti da ne dozvoljavaš? Ne dozvoljavam. Šta nije jasno? Nema potrebe da guraš tako i da glumiš cileđu. E, slušaj me, slušaj me. Alo! Ostavi me na miru, ne diram te! Znači, ne diram te! Ostavi me na miru! Sad sedam jer imaš laga. Ostavi me na miru! Pa kao sve žene koji će izređu. Na sebe, ti ćeš kao sve žene koji će izređu. Kao sam ti ovu kurvu i šta hoćeš? Kurva šta hoćeš? Ne, ne, ljudi, molim vas! Ne, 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 mamu! Ja ti i tebi li ti mamu, ja ustam! Pa dođi kad njih nema, da ti glavu istranžiram! Ja! Ja! Jedna i tebi i toj kuravi. Ma mama ti je kurva. Mama ti je kurva. Mama ti je kurva. Mama ti je kurva. Ma mama ti je kurva. Mirica, mama ti je kurva. Ne znam, moja nije varala muža javno na televiziji. Mama ti je kurva. Da, mama. Da, nije. Mama ti je kurva. Ti ćeš da određuješ pravila ovdje. Ti ćeš da određuješ pravila. Smirite se, ljudi, molim vas. Pustimo. Ali ti familiju, jao. Ne m***a ko Miša udavim tu. Ima šlaga. Pošto si ti ljut na sebe, svoju ženicu. Rješavajte međusobno. Ja vas ne diram. Ne diram vas. Ne diram. Ma, sad autobiografska šlaga. Moja krajnja namera bila da vi ne budete zajedno, vi ne biste bili zajedno. Moja krajnja namera u zadruzi tri bio mate, a bio je moj. Cijelo spećenje, evo! Kvit smo. Ti si kriva pa kvit, si kriva. Kvit, ti si u duši kurva kvit, pa si da, kurva. Tako ali je njegovo da bude kreten. Večera se je ispred tebe. On će snosit svoje kazne. E. E. Ti to nosiš iz kuće, ja ovo i ne znam šta je problem. Dobro, ja ću sestu da ne bi iznabadala glavu. Ti kriviš svoju porodicu za svoje postupke trenutne koje radiš u zadruzi. Da li njih... Pa ne, nego ne razumiješ! Ne, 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 ne! Ne, ne, ne! Šta radiš, ne razumiješ? A dobro, kako možeš da kriviš? Izvini ako sam ti pogriješkala. Dara, smiri se! Ajde, spomeni mi porodicu. Ajde, pogodi! Ajde, spomeni mi porodicu. Ne razumiješ? Ne razumiješ? Ajde, spomeni mi porodicu. Pa ja tebe koga ćete? Ajde, koga? Koga? Vidi ovako. Gledaj. Gledaj ovako. Gledaj ovako. Gledaj ovako. Gledaj ovako. Gledaj ovako. Sad me dobro pogledaj. Sad me dobro pogledaj. Gledaj me, dobro me pogledaj. Diskvalificirana ćeš biti za 3,5 sata. Dobro je, Filipe. Za 3,5 sata. A vidim. Vidiš. Majo, jo, Filipe! Filipe, nemoj! Filipe, nemoj! Ne! Filipe, udavit ćeš je! Majo! Majo! Učite mi u s***u materiju. Vidjet ćemo. Pa ne može. Ostavi mi stvari. Sad ćete vidjeti. Ostavi mi stvari. Ne može, ostavi mi stvari. Ja tvoje stvari ne trebam, ostavi mi stvari. Molim. Ostavi mi molim. Stvari. Pa zaljevaš me to. Ostavi mi stvari. Drži, drži. Ostavi mi stvari. Ostavi mi stvari. Ostavi. Nastavi dalje. Na, jedan džak. Vidjet ću. Nema problema. Ostavi mi stvari, ostavi mi stvari! Ostavi mi ti... Ostavi mi... Ne vidi na stvari. Ostavi mi stvari! Nemo da mi diraš više!
svaki udarac. Ajmo! Ajmo, ko će koga diskvalificirat? Udaraj! Ne, oči! Ne, Majo! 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 Vidjet ćeš mamu. Jebat ću ti mamu, ti ćeš u kuću, ja ću ti jebat mamu. Ne znam što bi ti rekao. Ja sam samo rekao da bi je sve unio. Ne, hoću. Nemoj, pa vidi što radiš. Šta sam mu radio, došao sam duzve stvari. Čovjek pred nervnim slomom. Ja idem ono. Pusti ga, bote. Pa danas mu je bađi dan, koji ti je... Pa si ti toliko manje nenormalno. Spenalit ću je u glavu. Nevena ostaje u zadruzi i Martina sa 18% glasova u ovom trenutku napušta zadrugu. Ja sam Aleksandra Nikolić, dolazim iz Beograda, bila sam ovdje prošle sezone, imam tremu, nije mi dobro. Mi se dobro zabavljamo ovdje, slušamo momke kako sviraju, šta oni sve znaju s ovim, vi ne možete da vjerujete. Zato nismo najbolje ispratili ovaj posljednji pregled, makar ja. Sad pričam u svoje ime, ali došli smo do kraja. A si oduševljen kako on dirka? Okej. Pa ove. Pa da, to. Dirke. Treba da ga preporučimo Miljeni. Da. Preporučio se sam. Da, sam se. Inače je, eto, u novu godinu ušao sa jednim priznanjem, a to je da mu se Miljana izuzetno dopada i da bi on vrlo rado odmenio Zolu i popunio njene emotivne rupe i nedostatke. Miljana ne voli muzičare. Šta kažeš? Da. Miljana generalno nije gotivi muzičare, ali tebe ćemo... Sladak si momak, pa ćemo da te razvojim. Ja ću nju vratiti na fabrička podešavanja i... Kao nekad. Kao nekad. Da. To je to. Ali ako ste gledali snimak onaj sa YouTube-a, ona peva. Kida. Gledali smo više. Snima, kažu što ona pjeva. Kida. Pazi ti štikle, brate moji. Pazi što biš. E, dobro. I vi ćete zapevati još nešto. Otprilike, tu smo negdje na samom kraju. Treba da se odjavimo. Sve smo vam rekli, sve znate. Gledat ćemo se i u narednih par meseci. Pratit ćemo zadrugu, naravno, svakog dana, onako detaljno i pomno. Da vidimo šta se to događa, šta se dešava, ko će koga, šta, gde, koliko, ko će da se diskvalifikuje, ko će da uzme lovu, ko će izgubiti honorare. Ko će, šta će, da, bukvalno sad ovo sve slijedi tu, jer, mislim, mi nismo na polovini. Da. 4 mjeseca su prošle, ostalo još 6 mjeseci, mi bukvalno nismo na polovini. Da. Tako da ima još ko znači. To bi bilo to. Braćo, ćemo zapevati nešto. Recite, molim vas, gde mogu ljudi negde, jel imate neki dan ili dane kada negde nastupate, pevate, gde mogu da dođu ovako da vas čuju ili je to više ona varijanta? Mi generalno uglavnom radimo odvojeno. Dešao se da radimo zajedno. Ja vam priliku hoću pozdravim mog pevača Nemanju koji iz opravdanih razloga nije mogu da dođe večeras. Ja sam drugi Nemanj. A on je drugi Nemanj. Ja sam isto zbunio, brate. Ja sam stavio i rekao sad na zavijek. Pevača Nemanja ima je. Pevač u Alfa Bandu Nemanja Vulović. Ovim putem ga ja pozdravljam. On nije mogao da dođe zato što još ne može da se oporavi od nove godine. Još je šlogiran. Znači, svi smo, brate. Uslovi da se pevač zove Nemanja. Nije da zna da pevač da zove Nemanja i to ti je to. Da, to je najbitnije. Da, dobro. A Nemanja 2. Radim i sa njim, radimo zajedno, sviramo. Gde rokate, gde svirate? Pa sviramo, pa zavisi, sad je to malo... Pretežno privatne zabave. E, pa to pitam, da li je to... Ali izbacujete na Instagram gde pevate kad... Pa izbacujemo, Alfa Band, Beograd. Tu ćete naći sve, Nemanja Rajak. Instagram, ja sam tu zadužena za Instagram. Mora da gori, hoćeš nas zapratiti? Privatne priče. Hoću, naravno. Naravno da hoću, ali zato moram jedna pesma. Privatne priče, ponekad klub neki, to je to. Dobro. Prelepa varijanta, ako ste spremni da otpevate još po nešto tu, da se mi rastajemo. Ajde, možeš ti, evo za kraj. Pošto je nova godina, ja sam malo pre spomenula svaki kraj je novi početak i onda je mene to asociralo na pesmu Nismo morali da se opet rodim. Jel može to? Za tebe uvek. Uvek. Ja.
da se opet rodim, živeo bih isto. Spreman i na sreću, ali i na tugu. Ne bi promenio ništa, jer ti ne bi bila ista. A ja neću, neću ljubav drugu. Da se opet rodim, unapred bi znao. S kim se družiš, koga svojoj kući vodiš. I ne bi promenio ništa, jer ti ne bi bila ista. I ja te tako hoću opet da se rodim. I prvi korak svoj poklonio bi tebi. I da te nema svijeta ugledao ne bi. I prve reči, prve pesme ja bi tebi otpevao. Da se opet rodim, život bi ti dao. Nemanja, večeras sa vama Ana Radulović, Candy Panda, prelepa priča. Videli ste šta se sve izdešavalo tokom godine, videli ste kako je to izgledalo. Vi možda možete da provalite u kom pravcu će ići, ali ćemo to svakako zajedno pratiti i zajedno komentarisati kada za to dođe vreme. Momci, hvala vam mnogo. Hvala vama. Predivni ste bili. Evo, prolete, vrate, a? Ovako. Niste ni osetio. Kao dlanom od dlan. Da. Vidimo sutra, šta? Ma da, vidimo se svaki dan. Tu smo za vas, svaki dan nastavljamo da radimo kao što ste i navikli. I bit će opet pregledi dana onako redovno. Sad malo su praznici, pa smo malo u nekoj drugoj formi. Doviđenje, hvala i privatno. Hvala vama, pozdrav. Vi možete nešto svirati za kraj, čisto da se tako odjavljujemo. Šta god vam padne na pamet. Aner, imaš neku muzičku želju? Nemoj više, Anu, molite, ti sviraj. Odsviraću ja. Ajde. Nemanji su se noge umorile. Tako se zove pesma.